Ćao ljudi, danas se bavimo bolestima zavisnosti. Naša današnja gošća je doktorka Svetlana Vučetić. Pretpostavljam da svi ljudi koji zanimaju bolesti zavisnosti su već gledali neki njen intervju, pa smo pomislili da nema bolje osobe da o tome i kod nas priča. Dakle, doktorka Svetlana je neurolog. Ona radi u specijalnoj bolnici za lečenje bolesti zavisnosti, popularna Drajzerova, i ona je takođe specijalista za lečenje bolesti zavisnosti. Tako da, Svetlana, dobar dan. Jako mi je drago da ste danas sa nama. Drago i meni, hvala vam na pozivu. Ovo je jedan eminentni podcast za koji sam ja čula pre izvesnog vremena, moram da priznam, a onda sam ga revnosno kao svaki dobar đak odgledala i moram da priznam sam ovo očigledno u jako dobrom društvu, sudeći po gostima koji su prodefilovali kroz vaš studio. Da, i hvala vam na tim divnim rečima. Ja moram samo da počnemo od toga, vi radite u Drajzerovoj dosta dugo, je li tako, ako više decenija, ako mogu da... Da, pa mislim tri, zašto da krijemo, mislim. Ja sam u godinama da ne moram više da se pretvaram da imam manje godine nego što imam. Ja sam dobila 30-godišnju jubilarnu nagradu, tako da radim od nesrećne 93. Da, na elitnom Dedinju, i svaki put kad odemo negde u inostranstvo volimo da se pravimo važni, da radimo u rezidencijalnom kraju Beograda, koje je imalo dosta čist vazduh i lepo zelenilo i ptičice okolo. Više nema baš toliko čist vazduh, ali ima još uvijek pričice. I nekako ste, jel se uklapate u taj, kako milje, da kažem, milje tog Dedinja, onako, kako ste ga opisali, to zelenilo, pa malo, mislim, znamo za šta Dedinje sve služi. Da. I onda nekako specijalna bolnica za lečenje bolesti zavisnosti. Je li to dobra ili loša stvar što se tu nalazi? Mislim da je dobra. Mislim, naslanjamo na veliki kliničko-bolnički centar Dragiša Mišović. U neposrednoj blizini nam je Vojno-medicinska akademija i još nekoliko eminentnih klinika. Tako da je to u redu. Ja se ta klinika sazida na tu na velikim otporima tadašnjeg establishmenta političkog, koji su mislili da je bolje da svoju decu leču u dnevnim sobama, mislim, a ne u bolnicama. Ali se ispostavilo da im je ta bolnica zapravo neophodna i potrebna svim strukturama, bez obzira koliko ih je prodefilovala kroz našu zemlju. I to je dobro. Ne postoji stigmatizacija tih pacijenata više, bez obzira što je postojala ideja da na Dedinju zaista ne treba da bude takva bolnica, nego treba da se leči isključivo kardiovaskularni pacijent. Da vas pitam, jedna interesantna stvar vezana za vašu biografiju jeste da ste vi neurolog koji radi u primarno, da kažem, psihijatrijskoj bolnici, psihijatrijskoj ustanovi. I završili ste specijalizaciju iz bolesti zavisnosti, što je isto za mene interesantno. Ja ne znam da li to danas i dalje postoji. Pa mi kažete, kako ste uopšte kao neurolog otkrili strast ka bolestima zavisnosti? A strast sam dobila slučajno, zato što sam ja tamo zapravo došla već kao magistar nauka i na prvoj godini specijalizacije da se bavim kognitivnim poremećajima, jer smo mi imali jedno odeljenje u tom trenutku 90. godine koje se bavilo kognitivnim poremećima, a pošto su meni kognitivni poremeći bili bliski jer sam se bavila sa neurološke strane cerebrovaskularnim bolestima, onda je to bilo to. To je bila neka konekcija sa Medicinskim fakultetom i Institutom za biohemiju na kome sam ja bila. I onda s igrom slučajnosti ja sam tamo ostala i nastavila da radim. Tako da sam, moje kolege kažu da sam ja najbolji psihijatar među neurolozima. I to je verovatno tačno. Nisam jedini neurolog u mojoj ustanovi, ali smo usamljene poprilično što se toga tiče. Ali sam, da bih postigla sve ono što me interesovalo, a na kraju su me zainteresovali ljudi koji su tako mladi, a takve stvari sebi čine, završila bolesti zavisnosti kod profesora Dimitrijevića, koji je tada bio rodonačelnik te subspecijalizacije. A opet sa treće strane doktorirala na Alzheimerovom modelu neurobiohemijskom, što je meni posebno strast. Ja volim te epruvete, kivete i mučkanje po biohemijskim laboratorijama. Tako da ja imam neki zanimljiv multitask put. Da. Mogu sa čim da se bavim. Da. A jeste li mogli tokom studije ili tokom kada ste završili studije pa ste krenuli da se bavite neurologijom, da zamislite da ćete u jednom trenutku raditi baš na psihijatriji? Iskreno rečeno ne, pošto ja u porodici imam puno članova bliske porodice čije zanimanje počinje na psi. Imam jedno pet psihologa i jednog psihijatra.
I ovaj, ja sam odrasla slušajući Freuda, Fromm, mislim, to nam je bilo za stolom svakodnevna tema i gosti su bili svakodnevna od profesorke Tadić pa nadalje. Mm-hmm. I ja baš nisam bila impresionirana. Mislim da sam tu psihijatriju odradila u ordinaciji moje tetke, ovaj, a pošto se bavila adolescentnom psihijatrijom u istoj ustanovi koju vi sad radite. I onda sam nekako to prevazišla. Ja jako volim da znam kako mozak radi iznutra. Mislim, ja sam onaj užasni, egzaktni researcher koji hoće da zna ko je to baš biohemijski mehanizam, ovaj, krenuo ili nije krenuo. I ako ima neka satisfakcija što se bolesti zavisnosti tiče, a ja sam relativno rano shvatila da to ima veze proučavajući neke druge stvari i slušajući neke pametne ljude, znači nisam najpametnija, recimo profesor Hajman još 2005. godine rekao da su bolesti zavisnosti bolesti mozga i kao tako se moraju lečiti. Tako da je moja mala osveta neurologa danas da su bolesti zavisnosti definitivno danas priznate kao neurobiološke bolesti i da se kao takve leče. I da se tu vrlo često neurolozi ponekad umešaju, a najčešće se mešaju terapijski u smislu stabilizatora raspoloženja koji su, ajde kažem, naši lekovi koji se uspešno daju u psihijatriji, a naročito u bolestima zavisnosti. I ja sam pomirila neurologa i psihijatra u sebi odavno, mislim, nemam taj neki problem. Jesam ja biološki orijentisana, meni je to i dalje jako blisko. I kako behavioralno, tako i ove hemijske zavisnosti, pogotovo su behavioralne, imaju svoju osnovu u tim neurobiološkim modelima. I meni to jeste zanimljivo, mislim, kao nekom ko se bavi nekim istraživanjem. I žao mi je što naša zemlja nije dovoljno bogata, jer vi kad odete na bilo koje ECNP i tako dalje kongres, vi ćete vidjeti da je sve bazirano na nekim strukturama i manje se bavimo nekim drugim modalitetima u psihijatriji, što možda i nije dobro, ne treba da prevagne samo jedna strana. Ali je meni na neki način onako zanimljivo da mi danas tretiramo bolesti zavisnosti baš na taj način, a to je biološki način, jer mozak je glavni, mozak je dirigent, mislim, ne možete ga osporiti. Drago mi je što ste to pomenuli, jer nekako iz ugla neurologa to dobija još, neurologa koji radi na psihijatriji nekako dobija još, kako bih rekao, više na značaju kada se kaže bolesti zavisnosti jesu bolest mozga. I nekako čini mi se i u stručnoj javnosti, a i u opštoj javnosti generalno postoji malo znak pitanja da li je to u stvari tako. Jeste, to je početkom 2000-ih godina počeo kao pokret da bolesti zavisnosti jesu bolest, bolest mozga, neurotransmiterski sistema u mozgu i tako dalje, ali i dalje čini mi se postoji otpor. Ne znam da li samo među porodicama zavisnika, da li, mada viđam i u stručnoj javnosti, da postoji otpor da se zapravo to prihvati. A šta mislite zbog čega je to tako? Zašto nam je teško da prihvatimo da je bolest zavisnosti zapravo bolest? Pa mislim, prvo je to bilo svebrosno jako davno, manipulisali sa onim da je to habituacija, da je to navika, da to može, znači, kao ti možeš da prekineš da pušiš, ti možeš da prekineš da drogiraš, ti možeš, to je on, kao slab karakter, neka ideja. Onda smo se malo pomerili, pa smo onda krenuli na drugu stranu, pa smo rekli, dobro, ona je multitask bolest, znači bolest na koju utiče okolina, pa utiče porodica, pa utiče genetika, to smo malo odradili, ali smo se mnogo bavili time koliko utiče, na primer, porodica. Otprilike, da li su sva deca razvedenih roditelja zavisnici? Nisu. Da li su sva deca ljudi koji nemaju roditelja zavisnici? Nisu. Pa onda smo malo odmakli dalje, pa smo došli do genetike, pa onda bilo da li su sva deca ljudi koji su zavisnici od neke bolesti i jesu zavisnici. Pa tu sad kao ima s alkoholizmom nešto, neka genetska predispozicija. E onda smo krenuli na medije, onda smo jedno vreme imali, što bi se reklo, mediji su krivi za sve. Znači, popularne ličnosti, pevači, bendovi, zašto grupa Prodigy, koja evo sad dolazi ponovo posle mnogo godina na Exit, i se proslavila pesmom Ecstasy. Pa da, sigurno oni uzimaju Ecstasy zato što oni imaju tu pesmu. Pa smo nekako prerasli i to. E onda smo došli do onog što jeste zapravo jako važno za bolesti i zavisnosti, a to je da jesu one multifaktorijalne, ali da najveći utisak između ostalog imaju vršnjaci, mislim. I da to što neko ima razveden roditelje nije toliko vulnerabilno za neku osobu koliko može biti i nekakav loš primer iz njegove okoline. I da li je roditeljima danas lakše ili nije lakše? Pa mislim, mi sad ulazimo u jednu paradoksalnu situaciju, a to je da mi imamo mnogo dece koje je deca i klijenata i pacijenata koji imaju dualne dijagnoze. I kada im kažemo da imaju dualne dijagnoze, njima je to problematično. Pre će da prihvate da su zavisnici nego što će da prihvate da su, na primjer, psihotični ili da imaju šizofreniju
ili da imaju neki ozbiljniji poremećaj ličnosti i da taj poremećaj ličnosti ne može da se leči, a da zavisnost može da se leči i da bi to trebalo da se radi sinhrono. I da. Tu ima većih problema nego što smo imali pre 10-20 godina kad su oni imali potpuni problem da prihvate da su im deca zavisnici. Mislim, oni su prihvatili da su oni zavisnici, ali nisu prihvatili da je to bolest. Mm-hmm. Nego je to obest, bezobrazluk. I da. I onda kad mi njima kažete da li njemu je zaista teško da prekine, oni vas gledaju onako kao dobro, ajde sad, i ti si na njihovoj strani. Ili mu kažete, znate, on stvarno pati. Ili mu kažete, mislim da je pametno da kada želi da uzme drogu, se sklonite ako ne možete da ga zaustavite, a ne da mu se suprotstavite, jer će vas pregaziti. Ja sam imala dečka koji je pregazio svog oca 2 metra plus 100 kilograma kad je imao žudnju da uzme heroin. Prešao je preko njega fizički. I onda je taj otac došao i rekao, mislim da, to kao stvarno. Ili prođu kroz prozor, jednostavno, bukvalno baš prođu. Mm. Mislim da je to ljudima još uvijek teško, ali bolest kroz mozga... Kroz zatvoren, to se misli. Zatvoren, naravno. Mm-hmm. Mislim da je jako teško da prihvate nešto bolest mozga. Znate, jer bolest mozga upućuje na tumor, šlog, u svakom slučaju ne valja. Mm. Ili bolest mozga upućuje na psihološki neki moment, lud je, što bi rekao naš narod. Svejedno ne valja. Tako da, kad krenemo sa tim argumentima, članovima porodice, mi nekako probamo da im to damo u nekoj pitkijoj varijanti. Da je to hronična bolest, to je nekako lakše bude nego da je bolest mozga. To, volim da je bolest mozga, pričamo među sobom. Bavili smo se nekoliko puta u prethodnim epizodama o tome, o dijagnozama i o tome kako je teško prihvatiti neke određene dijagnoze, čini mi se naše psihijatrijske najteže. I upravo zato što su one nekako u nekim delom, evo vi ste upravo verovatno i nesvesno, a možda i svesno jer ste gledali naše prethodne epizode, kada govorimo o poremećajima ličnosti, kada govorimo o tako nekim graničnim regijama psihijatrije gde nije baš sigurno da li je to neurotransmiterski, da li je sredinski, da li smo to mi, jako je teško prihvatiti jer je to nešto deo nas. I onda to znači da mi ne valjamo. I onda kada mi to predstavimo kao jednu, evo, hroničnu recidivantnu bolest i tako, nekako to kao da izmešta odgovornost iz nas samih, pa nam je lakše da prihvatimo. Isto tako, čini mi se, sad verovatno se neki ljudi neće složiti, ali čini mi se da bi nekome lakše bilo da prihvati da ima adenom hipofize ili da ima neku benigni tumor frontalne regije, nego da jest bolest zavisnosti u pitanju ili da je granični poremećaj ličnosti ili tako slično. Mislim da roditeljima najteže u stvari da prihvate da sa njihovom decom nešto nije u redu. Da. Kao i svakom roditelju. Mislim, ja ih tu potpuno razumem. I da to nije prolazno. I da neće brzo da prođe. I da neće lako da prođe. I da nas tu čeka sad jedan veliki posao, što je najgore posao neizvestan. I oni od te prvobitne ljutnje i zaprepašćenosti, pošto uvek naravno poslednji saznaju, oni sad treba da prođu jedan jako dugačak evolutivan put, da shvate da oni, ajde, manipulišu zato što je to zavisnost, zato što oni nisu rođeni takvi da manipulišu, da lažu, da... da shvate da koliko god se oni ponekad zaista autentično trudili da se izbore sa svojim bolestima, znači to recimo ljudi koji su zavisnici od amfetamina, kokaina i tako dalje, koji njima deluje nekako to relativno benigno do nekog trenutka da shvate da su potrošili ogroman novac. E, onda đavo dođe po svoje. Zavisnici od heroina svojim porodicima relativno brzo stave do znanja u kom su oni problemu. Jer oni to fizički vide više, prate njihovo ponašanje i prate taj nekakve switch off, switch on dnevne promjene u raspoloženju, krize i slično, gde oni mogu da prihvate da neko ima grip jedan dan, ali da ima grip svaki dan, to je već malo problematično, a to im liči na grip. I onda se oni negde bore sa svojim primarnim utiskom da bi želeli da pomognu i sa idejom da ih čeka, ipak su dovoljno informisani, koliko god da nisu, jesu, da je to nešto što je nezgodno i što je smrtonosno i što može da košta i to materijalnih zaista one spokojava, ali činjenica da njihovi članovi porodice, kako oni to kažu, propadaju na moje oči. Mm-hmm. I to im jako teško pada. I ne mogu da prihvate da to ne može onako da se operiše, da se... Onda bi najradije ostavili tu decu ako može jedno 6 godina u bolnici i došli po njih kada budu bili zdravi.
to im je nekako najbliže. I zašto nećete ga držati u bolnici duže i zašto može da izađe na lični zahtev i zašto ste tako miroljubivi otprilike prema njima, zašto razumete to, kako možete kažete da razumete. Mislim, nije baš to uvek pitko. Mm-hmm. Nekad im odgovara da lekari budu takvi, a nekad, naročito kad vam dovedu ono, ja to uvek zovem, to je standard jedan sat noću. Kad upadnu u vašu hitnu službu, onako uznemireni, usplahirani, kažu, aha, on se drogira, želimo da to dokažete, sad vi dokažete da uzima neku supstancu, znači sad će da ostane. I sad vi njega ubeđujete i objašnjavate da to ne može tako, da se bolesti zavisnosti leče drugačije. Znači vi ćete da budete krivi. Sad kreće priča. Prebacivanje odgovornosti. Prebacivanje odgovornosti. Mm-hmm. Ali znate koliko on to već radi? Onda on kaže, ja to radim, na primjer, 3 godine. Nema veze, vi ćete da budete krivi. Znači, možemo da ga dovedemo odmah u ponedeljak. Kako bi mogli da taj nekako spakujemo u paket taj naš problem i da ga isporučimo. Mm-hmm. I to je tipično za... I da ga dobijemo nazad, promenjenog, presađenog, rascvetalog. Naravno, ako može, mislim, to tako, jako teško. Ja to razumem, jer sve druge grane medicine idu sa nekom krajnjom, nekim krajnjim pozitivnim rezultatom. Mm-hmm. Mislim, mi o tome ne razmišljamo, ali to je ipak tako. Mislim, generalno, medicina bi trebalo kao kurativa da rešava problem pacijentu. Trajno da mu ga reši. Čak i ovi ljudi koji imaju te hronične bolesti, dijabetes, hipertenzija i tako dalje, bubrežni, oni imaju neku paletu lekova, imaju neke medicinske modalitete i oni drže to pod kontrolom. Neće svi hipertoničari dobiti šlog ili infarkt normalno. E sad, kad vi njima to kažete, da je njihovo dete boluje od neke hronične bolesti, ali ako ne bude uzimalo droge, da će, a? Oni kažu, dobro, to je u redu, ali ima neki čaroban lek, kao kod hipertenzije ili kod šećerne bolesti, pa sad vi dobijete taj insulin i to je to. Onda vi kažete, to nema, onda su razočarani u medicinu, što mm-hmm. beogradsku, što, mislim, svetsku, naravno. Mm-hmm. I to je pogotovo slučaj kad pričamo o ovim nekim ponašanim, odnosno behavioralnim zavisnostima, ali dotaći ćemo se toga kasnije. Vidim da se kroz vašu priču stalno provlače roditelji i ne znam da li je to zbog vašeg, kako da kažem, pošto ste sami roditelj i baš smo pričali o vašim problemima kada je vaša ćerka odrastala i tako dalje. Da li je to zbog toga ili vi stvarno radite najviše sa mladim ljudima kao i ja, to me zanima. Pa, mislim, ja u stvari radim sa vrlo mladim ljudima. Aha. Mada ja sad imam pacijente koji su dovoljno matori kao i ja. Neki sam upoznala u tim godinama 20-im i dan danas su mi pacijenti. Mm. Znači, ostarili smo zajedno. Neki od njih su, što mi je jako drago, više uopšte ne konzumiraju droge i onda mi dovedu nekog onako za ruku, kao što mi je nedavno doveo svoju pastorku, jedan moj pacijent. Drugi mi se jave samo telefonom da kažu da su dobro, treći dođu da dobiju neki lek koji im treba, recimo, ne znam, neki stabilizator raspoloženja, antidepresivi. Ako možete da napišete da se vidimo na 6 meseci, mislim, jer naravno žele da se vidimo i slično, ali u suštini najviše radimo s mladim ljudima i trenutno radimo sa dosta mladom populacijom, znači to su 90. godine, kraj 80-ih, početak 90-ih. Naravno, tu ima i povratnika od heroina i svega ostalog, ali ako biste me pitali sa čim trenutno možda najviše radimo, to su mladi ljudi do 30 godina koji konzumiraju sinhrono benzodiazepine, alkohol, kockaju se i piju najrazličitija pića i to su ljudi do 30 godina. I sa njima imamo negde u posljednje vreme najviše posla i oni nas nekako najviše zapljuskuju i drugi talas, ali to više moja koleginica do mene, to su zavisnici ili probatori od marihuane, što je logično, to je najraširenija psihoaktivna supstanca, s tim što su to ljudi koji su od strane suda najčešće upućeni na neku vrstu procene, oportuniteta, da li su zavisnici ili nisu. I mi imamo takve pacijente, pošto ja vodim dnevnu bolnicu za detoksikaciju, koji dolaze kod nas čak iz stranih država, ih upućuju iz njihovog sudstva da mi procenimo jesu li oni zavisnici od kokaine ili od marihuane ili su prosto ljudi koji su se zatekli sa određenom količinom. Toga ima dosta i to je postalo na neki način trend. Mm.
heroin polako odlazi iščezava u istoriju. Da. I vi ste pomenuli, znači radite u dnevnoj bolnici. Dnevna bolnica važi za jednu prihvatljiviju opciju lečenja, da. Ako mogu da primetim to iz neke moje, kako da kažem, kratke prakse u bolestima zavisnosti. Ko se, evo da sad razjasnimo ljudima koji slušaju, ko se uopšte kvalifikuje da se leči u dnevnoj bolnici, a za koga je potreban tretman malo intenzivniji, da kažem, bolničkoj hospitalno zatvorenoj ustanovi? Pa u ovoj dnevnoj bolnici u kojoj je radilo prethodno nekoliko mojih koleginica, pa sam ja se to nasledila, jer krenete sa intenzivne nege i onda tamo radite jedno 25 od skoro 30 godina kao mali rudar i onda se intenzivne nege i poliintenzivne nege odskučite kod nas na drugi sprat, to je onako elita, valjda zahvaljujući godinama. I u tu bolnicu se regrutuju ljudi koji obično prvo imaju saradnika, što je nekad bilo obavezni deo, a danas nije, znajući kakve su situacije u kojima mi svi živimo, ne možemo više da očekujemo od naših pacijenata da budu sa saradnicima, mada na tome insistiramo. Onda to su ljudi koji na neki način mogu da prihvate taj program koji podrazumeva jedan komfor, ili komfor jeste odeš, primiš terapiju, razgovaraš, vratiš se kući i tako, ali koji imaju neku vrstu pokušaja samodiscipline, mislim, koja je na probi, koji pored toga što imaju saradnika, najčešće su to ljudi koji se uvode na neke od programa ili se detoksikuju. Oni koji se detoksikuju, detoksikuju se vrlo često sa buprenorfina, na primer, ili sa heroina, ili sa kokaina, amfetamina, ili alkohola, ili slično. A oni koji se uvode na, recimo, program buprenorfinskog održavanja, takođe se na neki način regrutuju u toj bolnici, zato što mnogi od njih rade. Mm-hmm. I sad svi ljudi koji rade, imaju obaveze, imaju malu decu, traže jedan komforni izlaz. I to je komforni izlaz. Naravno, mi međusobno jako dobro sarađujemo, tako da ako neko ne može na ovaj način da se detoksikuje ili leči, on mora da uđe u neke zatvorene uslove. I suprotno, kad završi ovu vrstu programa, većina njih, ako imaju kapacitet, se regrutuju za dnevne bolnice, prave dnevne bolnice, koje, kad kažem prave, one znači mnogo duže traju nego naša. Naša traje oko 3 meseca sam tretman. To su bolnice koje traju po 2 godine i koje imaju lečenje kako behavioralnih zavisnosti, tako i hemijskih zavisnosti, imaju ozbiljne programe, rehabilitacijne grupe. I mi smo valjda jedina bolnica koja sada ima i te klubove lečenih kockara, što je ovako posebno zanimljivo, pored klubova lečenih alkoholičara. I ti pacijenti zapravo ulaze onda u jedan sistemski program koji podrazumeva i rehabilitaciju i lečenje i pripremu za neki dalji život, ako je to moguće, a moguće je. Koliko traje? 2 godine minimum. 2 godine, da. A je li isto traje i kada je intenzivnije hospitalno lečenje i tretman u dnevnoj bolnici? Da, znači tretman u dnevnoj bolnici sam po sebi traje 2 godine, a tretmani na intenzivnoj, poliintenzivnoj nezi ili na odeljenju koje je za politoksikomaniju, koje najčešće zbrinjava kockare, zavisnike od alkohola, tableta, stimulansa, tu program prilagođen u zavisnosti od toga od koje vrste substancije se oni leče. Jer smo primetili da pacijenti koji su mladi i koji imaju do 30 godina ne mogu da isprate program koji traje duže od 2,5 do 3 nedelje, dok zavisnici od alkohola to mogu. Znači, samo od alkohola mogu da isprate program od 4 nedelje i više. Ovi mlađi ne mogu, a njih najviše imamo u posljednje vreme. Mm-hmm. Tako da oni vrlo često, mislim, uzimanje kokaina jeste zaista specifično i oni vrlo često su to ljudi koji zapravo kao stil života imaju inkorporirano uzimanje alkohola, kokaina ili se kockaju. I najteže takve ljude i motivisati da se leče i na neki način ih integrisati u neki od modaliteta lečenja. Jer oni su, njima je jako teško da se odreknu tog stila života. I većina njih funkcioniše na taj način što ima novca, još uvek dovoljno, imaju neka zanimanja i kod nas ih dovede neki slučaj, najčešće taj slučaj ili neki saobraćajni udes ili neka krivična prijava ili neki krivični proces. Imam nekoliko pacijenata koji su za malo postali ozbiljni invalidi zbog vožnje pod dejstvom kokaina. I njihovi roditelji onda i njihovi saradnici kreću da shvataju koliko taj problem ozbiljan. Jer oni su mislili da to što neko napravio udes, ne znam kao kog stepena, i izvukao se u 5 sati ujutru pod dejstvom kokaina i alkohola, da je to slučajnost, da se to desilo jednom u životu, a ne da je to njihov stil života, da oni svaki put kad izađu to rade. Jer ne umeju da prepoznaju da li je neko pijan ili je neko pod dejstvom kokaina.
E kad krenu problemi materijalne prirode i kad se shvati koliko se novca potrošilo, onda shvate da oni se možda usto i kockaju i sve ostalo. I onda, onda se nekako otvaraju te situacije. A opet imamo i generaciju koja je ozbiljno starija, 45 do 55 godina, koji sebe deklarišu kao biznismeni, VIP ličnosti i slično, koji konzumiraju kokain godinama i koji zbog nekog zdravstvenog problema sad shvataju da moraju da prekinu. Oni su tek zanimljivi kao pacijenti. Da, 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 da. Jer oni su ubeđeni da su svi na kokainu i da su svi njihovi prijatelji, da svaki njihov biznis sastanak se... Da sam vodila razgovor s jednim gospodinom i sve tako noći u hitnoj službi koji mene apsolutno žele da ubudi da oni ne može da vodi sastanak, da na tom sastanku svi prvo izvuku cevčice i onda pošmrču liniju i onda počnu da razgovaraju o zidanju zgrada. I ja kažem, meni stvarno jako žao, bojim se da ne možete u to da me ubedite. Koliko god se vi trudili, mislim. Mm-hmm. Ne mogu da prihvate uopšte da oko njih postoji život koji nije vezan za droge. Mm. Oni su mnogo teži pacijenti nego ovi mladi. Mm. Imam mnogo asocijacija i posle ćemo pričati nešto što se zove i zavisnička ličnost. Pretpostavljam da o tome dosta znate, ali mi je, čini mi se, jedno od najbitnijih pitanja koje dobijam ovako u svakodnevnom životu jeste da li će moje dete postati narkoman ukoliko je pas tri tačke. Sad, da li je ono što sad dobijam u poslednje vreme jeste ukoliko uzima vape ili bilo koje druge te isparive duvane ili ne nikotinske, da li to znači, jer nekako je poznato u narodu ona progresija od marihuane do heroina. E sad, da li svaki, kako ste rekli, probator marihuane će doći do zavisničkog staža? Da. Kako uopšte to, kako objasniti to ljudima, taj koncept uopšte nastajanja zavisnosti? Pa, jedno vreme, pre nekih možda 15 godina, je vladala u stručnoj javnosti ideja da su takozvane ulazne droge marihuana, gateway droge. Uh-huh. Onda je to negde narušeno. Narušeno je iz nekoliko dobrih razloga. Prvi razlog je da je američki zdravstveni sistem zaključio da je, pored marihuane koja je vrlo štetna, cigarete su još štetnije, pa su se bacili na veliku prohibiciju konzumiranja cigareta, tako da danas tinejdžeri u Americi ne znaju otprilike šta su cigarete i ne primećuju ih uopšte, što je logično, ali vrlo dobro znaju šta je marihuana. I oni ostaju na marihuani, a se zahvaljujući određenim formama legalizacije koje postoje u Sjedinjenim Američkim Državama, ali i u mnogim drugim državama. Tako da se oni sad sukobljavaju sa jednim drugim problemom da njihova omladina konzumira, sad ja pravim digresiju, kanabis koji sadrži mnogo veći procenat THC-a i do 50-70% nego što je sadržao nekada, a njima prodaju oni koji imaju pravo da to kupuju. Mislim, tako da su oni sad u toj nekoj vrsti problema. Ali nije pravilo, mada određeni upitnici koje mi koristimo, jedan od tih upitnika se zove takozvani Pompidou upitnik ili TDI, pokazuju, bar na populaciji heroinskih zavisnika, da im jeste prva droga bila marihuana. Uh-huh. Ali ja kažem, scena u Beogradu i u Srbiji kao i u svetu se bitno promenila. Nekada jeste na ovim područjima, ajde kažemo, glavna droga pored marihuane bio heroin. Danas to više nije. I to tako nije više ni u svetu. I onda, tada je možda i bilo normalno da oni probaju marihuanu pa da nastave sa heroinom. Danas mi imamo decu, što sam ja slušala pre možda 10 godina u zemljama Beneluksa, da moj kolega kad smo radili neko istraživanje, prva droga je njima tamo bio buprenorfin, znači lek koji mi danas dajemo kao i oni daju za opijatsku zavisnost. Oni nije mogu da nađe 100 pacijenata koji su heroinski zavisnici, ali iz mesta mogu da nađe 100 pacijenata koji su buprenorfinski zavisnici. Znači, ako to povežete, ima to svoje, mislim, to je činjenica. 514.000 ljudi u Evropskoj uniji na supstitucionim programima. Znači, ima objašnjenje zašto je to tako. Ali... da li će dete postati zavisnik ako uzima, recimo, elektronske cigarete? Ja mislim da je problem sa elektronskim cigaretama kao i sa ovim nargilama u tome što to ima određenu dozu štetnosti o kojoj se ne priča. Nargile su u tom smislu mnogo štetnije. Kao i, recimo, potpuna histerija od pre nekoliko meseci sa snusom, mislim, koji je prilično daleko od naše zemlje i koliko god da postoji i sporadično se javlja, ne možemo, kažem, naša omladina koja konzumira snus u nekim, ne znam... A možete vam kažete šta je snus? Aha. Snus je beznipni duvanski proizvod koji se pakuje u malim vrećicama i stavlja se kao neka vrsta minijaturnih vrećica čaja na desni, odnosno na gingivu, stavlja se ovako
obično gore ili dole u usnoj duplji i onda se ono otpušta nikotin. Problem sa snusom je u tome što to tradicionalno 16. 17. 18. veka u Švedskoj i u tim zemljama preparat koji se koristi i po svojim osobinama se razlikuje recimo od burmuta koji se koristi u Sjedinjenim Američkim Državama. Najveći problem je u činjenici da, sem što on nije legalizan, sem u neke 3-4 zemlje, kao što mislim Švedska, Estonija, mislim Litvanija, ne znam ko beše četvrta više, da on ima veliki procenat nikotina. Obično je on aromatizovan ukusom jagode, mentola, eukaliptusa i sl. I oni to tamo tradicionalno koriste kao neku vrstu supstance koja je dozvoljena. Ali procenat nikotina je, recimo, čini mi se desetostruko veći nego procenat nikotina u standardnim cigaretama. I onda su se pojavili istraživanja koji su ih prvo optuživali za oralne tumore, pa onda za tumore pluća, pa onda za tumore neke druge i slično, povezivali sa kardiovaskulnim oboljenjima. Tu su prilično zanimljivo istraživanje s jedne i s druge strane, dosta podeljena. Ali se pojavilo u našoj zemlji, pa koje su kutijama kojima je najviše ličena kutija za imalina, onako metalne su pa. I pojavilo se među našim mladima i odmah krenula apsolutna histerija. Da li naša omladina to konzumira? Pa mnogo manje nego nargile, koje su same po sebi veoma opasne za respiratorni sistem, jer u najmanju ruku možete dobiti mikoplazmu, mislim, a nećete da dobijete možda neku drugu bolest. I to je prilično rasprostranjeno i vrlo afirmativno ljudi koriste kad idu na letovanje, potpuno ne razmišljajući o tome, to što su dobili taj pisak koji je sterilan ne znači da je čitav sistem sterilan. Da ne ulazimo to šta udišu. Mislim, tradicionalno se na azijskom kontinentu uzimao hašiš, mislim, to nije nikakva tajna. E sad, to što su to neke zemlje koje možda prohibuju hašiš, to je onako činjenica. I da se vratim na vaše pitanje posle ove profesorske, zvuči vrlo profesorske digresije, a nisam. Ja lično smatram da niko neće postati zavisnik ako jednom proba neku supstancu, ali ne preporučujem da nikad u životu proba tu supstancu. Moj vrhunac, evo priznajem javno, probanje supstance je bio Lilihip od TZV marihuane u Amsterdamu. Od koga mi nije bilo ništa, vrlo sam sedela, donela sam ga u Srbiju, pošto to može, proučavala sam ga, polizala sam ga i nisam shvatila i došla do zaključka da niko kao Amsterdam ne ume da proda kvazi droge. Naravno, proda i prave droge i to sam imala prilike da vidim. Znači, od jednog konzumiranja koje apsolutno ne preporučujem, niko neće postati zavisnik. Ali od repetitivnog uzimanja svako. Šta nam radi to repetitivno uzimanje, evo da kažem, neurobiološki? Jel stvara neke, da kažem, promene koje su posle ireverzibilne, da ne možemo da ih vratimo? Kako koje droge, ali činjenično da. Ako bi ta neka definicija da je bolest zavisnosti hronična recidivantna bolest, koja najčešće targetira učenje, pamćenje i motivisano ponašanje, koje se pod dejstvom supstanci menja i zapravo utiče na naše psihičko, fizičko, mentalno zdravlje, socijalno ponašanje i slično, a jeste, onda bi to značilo, i što je činjenica, da uzimanje supstanci zapravo čini našem mozgu koje je naštelovo na jedan nivo, da postane naštelovo na jedan drugi nivo. Ja kad držim predavanja, obično izaberem koncert Zubin Mehte, gde on diriguje Bečkom filharmonijom, onim čuvenim bečkim koncertima koje mi svi rado gledamo 1. januara, a onda posle toga izaberem jedan potpuno raštimovan orkestar da bih to objasnila. Naš mozak funkcioniše idealno, ali on je jedan ozbiljan egzekutor iz prostog razloga što je najgore zlopamtilo na svetu. On nikad ne zaboravlja zadovoljstvo. I svako zadovoljstvo koga se mi sećamo, počevši od detinjstva do danas, bez obzira kakvo je, je duboko zabeleženo engramski, a to je opet biohemijski, kao nešto što nećemo zaboraviti. A on tako zlopamtilo neće da zaboravi nikad repetitivno uzimanje nečega što mu donosi zadovoljstvo u njegovom sistemu nagrađivanja ili limbičkom sistemu, nije bitno, našem arhetipu mozga, reptilskom. I on to pamti. Istraživanja su pokazala da, recimo, pri repetitivnom uzimanju kokaina cvetaju dendriti neurona. Da pojasnim, to su poprečni ogranci neurona koji su međusobno povezani i tako funkcionišu međusobno neuroni, mada oni ne prenose glavne signale na takav način. I da čim se obustavi uzimanje, oni
pupe, kao kad sad posmatrate u prirodi pup, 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 latice ruže, koje kreću da se rasvetavaju. Čim ukinete kokain, znači posle 30 minuta oni splasnu. I to je dokazano na biohemijskom nivou. Neke promene su ireverzibilne, neke su reverzibilne. Recimo, konkretno za kokain i amfetamin, ako se prekine unutar godinu dana, sve promene se povlače. Ali ako se ne prekine, one će ostati. Slično je i sa heroinom. Broj opijatskih receptora se tangencijalno povećava, ali može da se spusti. Mi to znamo najbolje iz kliničke prakse. Ako mi nekog detoksikujemo od heroina i ako on već posle 10 do 12 dana uzme istu dozu heroina sa kojom je došao, on će završiti u overdozu. Što znači da je njegovo zasićenje tih opijatskih receptora u tom trenutku nepotrebno veliko. Ima znači nepotrebno veliku količinu heroina koju je uzeo i to će mu se dogoditi. I zato mi imamo te, u nekim pametnim zemljama uče pacijente i to im kažu. Mi smo bili malo onako, kako bi se reklo, old fashion škola, pa smo počeli na kraju i mi, da kažemo pacijentima da nikako ne uzimaju istu dozu heroina ako slučajno naprave recidiv. Jer će završiti zaista u overdozu, koji se drastično smanjuje recimo od 2008. do danas. Sad vi imate negde možda 20-30 smrti recimo samo od opijata prijavljenih u našoj zemlji. Kažem samo, što je strašno, ali u odnosu na neke stotine to je ipak mnogo manje. Jer sam ja nešto proučavala te overdoze, letalni i neletalni ishodi i onda mi je to nekako bilo blisko. Ali hoću da kažem da većina droga zapravo, iako ostavi određene morfološke strukturne promene, mozak je neuroplastičan i on se navikne, ali može i da se odvikne. Najveća ideja ljudi koji su istraživači, a koji pokušavaju da nađu idealan lek za bolesti zavisnosti, je da zavara mozak da kad se uzme droga ne oseti zadovoljstvo. Kao ako ga pređemo, kao ono kao jedete sladoled, ali u stvari imate slan ukus u ustima. Znači sve jednom je, ono kao kad su ljudi imali koronu pa nisu imali osjećaj ukusa i mirisa, kao što god jedete isto vam je. To je neka ideja koja traje decenijama, gde se pokušava da se izmisle lekovi koji će blokirati zadovoljstvo. Pa sad ti uzimaš šta god hoćeš, šta god ti se sviđa, ali ću ja da ti blokiram. Nećeš dobijati taj high. Nećeš da dobiješ taj. Ali to je vrlo komplikovano zato što droge idu na tangente određenih drugih neurotransmiterskih sistema, ali najviše naravno dopamina, ali opet opijati za opijate, THC za kanabinoidne receptore i slično. I onda se krenulo relativno skoro u ideju da se dedopaminizuje organizam, što je tek nakaradno, jer mi šta god da radimo, nama dopamin skakuće, mislim. I kad dobijemo lajkove, nama dopamin skakuće. I kada igramo igrice, ona, ali kad uživamo u hrani, on skakuće. I kada doživimo nešto fantastično, odemo u Kapadokiju pa letimo onim balonom, a mi kažemo, ja, ali to nam se dešava. I sad kako ćete vi jedan prirodni neurotransmiter da ga kao nešto srozate? To je odmah svetska javnost, iako je bila oduševljena, dočekala na nož. Mislim, naučna, rekla je da ste normalni, kao pa mislim, mozak ne funkcioniš. Ali, onda dođemo do VR-a koji je Apple smislio i konačno pustio 5. juna, i da moram da se na to vratim jer sam šokirana ove godine. Znači, virtualna inteligencija ili kako se to zove spacijalni kompjuter koji bi trebalo da nosimo na glavi i koji bi trebalo da nam da, kako bi se to rekao, miks iracionalne i racionalne stvarnosti. I mi sad šta radimo? Zavaravamo svoj mozak na jedan vrlo dehumanizovan način. Ništa manje ozbiljan nego što je uzimanje psihoaktivnih supstanci po meni. I ništa manje opasan po meni, jer ako se vi i ja za neki godinu dana sretnemo sa tim na glavi, gde vi nećete videti moje oči ni ja vaše, nego ćemo imati nacrtane oči koje će produkovati kompjuter i onda ja s vama pričam ovako, pomerem rukom kao kreten ili biram sa aplikacije nešto što ću da vidim. Nisam sigurna da će ljudi gledati na moje i vaše ponašanje afirmativno, kao što ni mi danas ne gledamo afirmativno na ponašanje ljudi koji uzimaju kokain. Da podvučem, suština je u tome da bi bilo idealno da pokušamo da svoj mozak ne bombardujemo onim čime ga bombardujemo, bez obzira da li su to droge ili su to neke behavioralne zavisnosti ili oblici ponašanja generalno per se koje nas mogu nešto dovesti. Jer on to, jadan, ne može da izdrži. Jako mi se sviđa to što ste naglasili da mozak nikad ne zaboravlja zadovoljstvo,
ali čini mi se iz neke druge perspektive nikada ne zaboravlja ni traumu ni strah. I kada idemo nekako druga strana te iste medalje, čini mi se da imamo i ljude, bar ih ja znam iz svog okruženja, koji su nekada probali nešto i doživjeli stravično iskustvo. Da li je to bio popularni bad trip od LSD-a ili je to bio panični napad od THC-a ili je to bilo hipertermična neka kriza od ekstazija i tako dalje. I nikada više nisu probali, što možda je, da kažem, averzivno-protektivna terapija za njih. Super. Da. Tako da s te strane, čini mi se, znači, ta inicijalna reakcija na supstancu i u stvari stvara nam predispoziciju da ćemo možda uplivati u taj svet zavisnosti. Pa znate kako, ja sam duboko ubeđena gledajući i radeći tolike godine sa mladim ljudima, pacijentima, ali nekako i družeći se sa ljudima. Sa ljudima. Moj najveći, to je ono kad niste dovoljno informisani, jedan od najvećih blamova u životu je bilo kad sam razgovarala sa ocem školske drugarice moje ćerke, koji se pojavio kao dobar samaričanin da leči jednog zavisnika iz njihove porodice. I sad mi svi sedimo i pričamo i ja sad pokušavam da tog njegovog mladog člana porodice ubedim da ne znam, treba ostane u bolnici i tako dalje. I kažem, pa dobro, mislim, evo, on će dolaziti, a on se okreće ka meni i kaže, pa dobro, znaš, heroin je ozbiljna stvar, ali marihuanu, pa svi smo je uzimali, zar ne? A ja ga gledam i sad kao, šta da mu kažem? Mislim, ne, nismo uzimali. Ne, baš ste mi sad ovako učinili. Baš ste mi, mislim, pogodili ste mi ovako temu. I slično, niko što se pokopa ponekad kao članovi porodice ili ti ga roditelji. Ali jednostavno, vi ako hoćete da uradite nešto sa sobom, vi ćete to uraditi. I niko vas neće u tome sprečiti. Adolescencija, znate i sami, psihijatar ste, je doba koja je možda najzanimljivije, koje su naše bake zvali mladalačko ludilo i mislim, nemoj da me nerviraš, nego idi obriši tu kuhinju i tako, mislim, ne znam u čemu si, da si u adolescenciji, ali mislim, idi obriši tu kuhinju pa ćemo onda da razgovaramo. Ili si u pubertetu, u čemu si, u pubertetu sam, baš me briga što si u pubertetu, mislim, to je tvoj problem. To te ne lišava da, to te ne lišava nikakvih obaveza, možda budeš u čemu god hoćeš. Ja i dan danas kada razmišljam i pričam sa nekim pacijentima, ponekad pomislim, ovaj čovjek nije imao šans. Recimo, imala sam jednu pacijentkinju za koju sam rekla, ona nije imala šans. Znači, kad vidite, kad sakupite celu priču, ona mora da bude od kamena, da ne bi skliznula u nešto. I mnogi ljudi u nekim situacijama, potpuno ih razumete zašto skrenu iz nekog anksioznog poremećaja, toga imamo dosta, u benzodiazepinsku zavisnost. I to tako skliznu da je to strašno. I onda se bore sa tim. Mislim, bore. Mislim, baš je teško. Stvarno, znate sami koliko teško lečiti ljude od benzodiazepina. Dugo, istrajno i tako. Mislim, i to radimo i to je tek onako junački posao. Ali s druge strane, većina ljudi je probatorska. I kad ih pitate, oni su probali zbog utice vršnjaka. Ja ne mogu te vršnjake, htela, ne htela, da gurnem po tepih i da kažem, oni nisu bitni. Bitni su. Nažalost su bitni, jer oni ih donesu u društvo. Mi sad učimo mlade ljude veštinama kako da odbiješ, a da ti se ne smeju. Što je bilo nezamislivo pre 20 godina, na primjer. Mislim, to je bilo ono, to je bilo prohibovano, to ne može. Kako da devojka koja ti se sviđa ne misli da si ti, kad moram potrebim tu reč, šonja, što nećeš da uzmeš marihuanu, nego kako ćeš na inteligentan način to da izbegneš, a da ne budeš šonja? Kako ćeš da se u grupi vršnjaka dokažeš, a da, pošto sad više nema onog dokazivanja u sportu što je nekad bilo, ili ne znam u čemu, što je bila relativno pozitivna afirmacija. Danas toga više nema. Sad se vi dokazujete na neke druge načine, ne daj Bože, na TikTok challenge-ima. Ali vi u nekom društvu, ovako tet-a-tet, vrlo često ste u situaciji da vam se nudi. I kako sad vi da ne budete izbačeni automatski iz tog društva i prohibovani, a da smislite neku inteligentnu priču? I onda smišljamo zajedno od slučaja do slučaja inteligentne priče. Kako da, ili kako da se dopadnu nekome, a da ne ispadne da su, mislim, jer je jako teško, mada sam ja bila skoro u neke tri vrlo specifične beogradske srednje škole, od kojih je jedna bila muzička gimnazija, koja je fantastična, gde sede neka fantastična deca, i ja sam bila iznenađena kako oni razmišljaju. Zaista, bila sam oduševljena, baš mi je žao što to nismo snimali, mislim, sjajna deca, koja nemaju taj problem.
A zato što su to deca koja su talentovana. Oni su svako je za sebe poseban. I oni nemaju taj problem da sede u društvu. Oni su već izopšteni na neki način iz društva. Zato što su, se bave nečim sasvim drugim. Mislim, drugačiji su. I onda ta deca ima jedno ozbiljniju integritet. Ono što mi svojoj deci ne gradimo, to je integritet. Što rekao profesor Vladeta Jerotić, znači, deci morate da pružite negu, brigu, ljubav, toplinu, morate da im pružite zaštitu, osjećaj sigurnosti i morate da im pružite autoritet i u krajnjoj liniji mogućnost dijaloga sa vama da bi oni mogli da stvore svoj lični integritet. Ako ih pustite da uđu u neko polje kao, mislim, pilići i patkice i da uvek idu za nekom glavnom patkom, koja je možda labuda, možda nije, vi nećete dobiti ličnost koja ima svoj integritet, ima jedan self, mislim, u krajnjoj liniji, nego ćete dobiti patkicu. E, ta deca, recimo, što se meni jako dopalo, imaju svoj integritet, ili sam bila u jezičkoj gimnaziji, oni su isto vrlo specifična deca, oni imaju neko drugačije obrazovanje. Sam stvarno bila iznenađena, mi imamo divnu decu. Bila sam posle toga i u nekom domu za mlade, tu sam se iznenadila, svala sam devojku koja trenira 3 sporta, od kojih je jedan fudbal. Mislim, koja uopšte ne razmišlja o drogama, a koja izgleda onako fenomenalno, kao da se sad sprema za olimpijadu, mislim, ništa manje. Znači, mi imamo jedan ozbiljan korpus omladine koja može i hoće i imamo jedan deo omladine koji ih malo topi i koji ih vuče. I ta omladina negde ima izgrađeno svoje ja i meni se to jako dopada kod njih. I imaju taj izgrađen stav prema drogama i imaju to večito pitanje kako da izvučemo nekog. I imaju to večito pitanje jer da to ne znači da sam ja kreten što sam odbio tu marihuanu. Znači, to imaju. Jel, to je neko usadio. To nije škola usadila. To je usadila sredina, opet da citiram profesora Jerotića koji kaže da roditelji jesu važni, ali nisu dominantno važni. Jedan deo je genetika, jedan deo je epigenetika, odnosno okolnosti koje mogu biti pozitivne po neku ličnost i negativne. Verovatno ti ljudi odrastaju u nekim uslovima koji su njih dodatno očeličili ili napravile takvim. Zato ja ne mogu kažete da ja sudim strogo roditeljima, sudim, jer je to najteži posao na svetu, znam po ličnom iskustvu, a vi ćete ga upoznati u nekom trenutku, ali je činjenica da i svi drugi faktori utiču, a naročito može da utiče neko okruženje. Ako je to okruženje afirmativno, što bismo mi rekli, onako nagrađuje reinforcement, ta deca će se izgraditi u ličnosti koje umeju da kažu ne. I koji će da odu kod Novog Đokovića da lupaju lopticu narednih 30 godina u životu. Ili da sviraju violinu kao Stefan Milenković, ali će da vozi i bord. Jer to su deca koje mogu i jedno i drugo. E, ali onda s druge strane mi imamo decu koji su roditelji gurnuli u 10.000 obaveza koje oni nikad u životu nisu vodili i onda ta deca i pod stresom i bez stresa ne mogu nigde da se dokažu, na kraju se nigde ne dokažu i onda ta deca nažalost će da se dokažu na nekoj žurci gde će neko da im kaže da su totalno bez veze i kao totalno si auto ako nećeš da uzmeš shot. Kako možete da se ti kao piš tu Coca-Cola, mislim, šta izigravaš, mislim. A to je vreme gde vi zavisite od onih koji su oko vas. Ja to potpuno razumem. A mislim da možemo tu da gađamo na dva fronta. Vi sa jedne strane gradite tu kulturu odbijanja, odnosno da kaže, da osobi objasnite na koji način može da odbije nešto, a da ne bude zanemaren. A s druge strane ima ono što se zove peer support, odnosno vršnjačko jednu podršku gde gradimo jedno, čini mi se malo, upravo osnažujemo te ljude o kojima ste pričali, tu grupu ljudi, da je proširimo, da je osnažimo, da imaju jači glas i da ih nekako osposobimo da podržavaju ljude koji kažu ne. Da, to je takozvana vršnjačka edukacija. Mi smo to pokušali da sprovedemo u delo pre mnogo godina, ali naš, kao što vidimo, nažalost, ovaj edukativni sistem je prilično komplikovan i prilično arhaičan. I on zahteva 300.000 dozvola i 200.000 potvrda i slično i vrlo je to komplikovano da vi sad divim se ljudima koji rade za to vršnjačko nasilje jer oni su valjda uspeli da pokupe sve te potvrde i da to sve, mislim, urade kao i vašoj instituciji koja je prvo priskočila u pomoć kad se desila ova neviđena tragedija koja nas je sve potpuno poremetila.
Ali je činjenica da mi u tome baš nismo preterano uspeli da stignemo, jer vršnjačka edukacija je prava edukacija. Mnogo je lakše ako edukujete gomilu klinaca koji će da priđu svojim vršnjacima, nego ako im dođe neka gospođa koja je ono trostruko starija od njih, mislim, i krene nešto da im priča. Mislim, to je normalno i logično. I to ljudi rade u svetu. I, mislim, rade sa decom još u obdaništu. To je činjenica. Međutim, naš sistem je takav kakav je. Malo je trom, malo to, mi to više razumemo po principu uranilovke nego što razumemo da to mora da prođe kroz generacije da bi se primilo, kao i sve drugo, mora da se prihvati. A da bi se prihvatilo, morate da počnete sa tim, jer to je najbolji put. Mislim da je to najbolji put da ozdravite naciju, jer ti ljudi će jednog dana sedeti na vašem i mom mestu i odlučivati o nekim stvarima koje su dobrobit njihove nacije i njihove dece i pokoljenja. Ako nemate takve ljude, vi ćete stalno štancovati neke generacije kojima negde nešto ozbiljno nedostaje. Meni se stvarno čini da je to pravi put, jer iz dva razloga. Prvi razlog je zato što u tim godinama adolescencije društvo jeste nešto što je primat za svaku osobu, naravno, koja se nalazi u tim godinama. Sa druge strane, upravo ovo što ste rekli, vrlo često se osjećam, iako nemam toliko godina, niti staža, niti života, osjećam se kao jedan u nizu matoraca koji smaraju dete. Onako, doveli su mi posle, vrlo često smo mi psihijatri, to pretpostavljam već znate, poslednju nizu osoba koje gledaju to dete i razgovaraju sa njim. Znači, to su obično prvo roditelji, pa neka hiperangažovana tetka i onda onda se dovede neki recimo trener ili nastavnik, direktor škole, pedagog, psiholog, lekar opšte prakse, pedijatar i onda na kraju dolaze kod dečijeg psihijatra ili psihijatra, neurologa, kako god hoćete, i onda smo mi imamo neki drugačiji pristup i to često urodi plodom, ne svi naravno, ne sve moje kolege, ali neki od nas imamo neki malo drugačiji pristup, pa čini mi se još i kad radimo sa mladima znamo kako da ih priđemo i informišemo se. Evo, vi pričate o TikToku, pričamo o snuzovima, kako ste rekli da se zove ona druga? Snusovima, da, i tako, znači informišemo se, imamo neke podatke, ali opet nije to dovoljno. Mi smo i dalje mnogo stariji od njih, duplo, troduplo, petoduplo, i opet i nastupamo iz neke pozicije autoriteta. Autoritet u adolescenciji je možda najgora, se krši. Tako je, krši se, najgora stvar, predstavlja jednu vrstu ograničenja, granice koju u adolescencija ne trpi kao takva. I onda sa neke strane čini mi se da je to jalov posao ako nastupamo tako, i onda taj, čini mi se, ta vršnjačka podrška bi možda bio taj drugi neki način. A zašto ne možemo da se oslobodimo tog našeg užasnog ja ekspert momenta, gde kao ja neću biti taj koji pomaže, nego ćemo sada da stavimo štafetu u ruke nekom tamo adolescentu, i što ne bismo pokušali? Upravo ono što ste vi rekli, habituacija, put do habituacije, odnosno put do prihvatanja nečega, jeste da sa prvo krenemo sa tim. Zato što smo sujetni. Znate, kažu da su lekari drugi na lestici, prvi su piloti, njima se ne mešajte u život, razumljivo, a mi smo drugi. Mislim, i mi smo sujetni i mi uvek mislimo da smo Bogom dani. Ja nekad kad čujete tu neku decu kako pametno pričaju, vi se zapanjite, ali potpuno se zapanjite i ostanete paf. I meni je to utisak, zaista. Zaista mi je to utisak, i onda budem srećna. Jeste da sam provjela u nekoj školi 2,5 sata, ali mi uopšte ne računajući da će to da bude 2,5 sata. Deca su vrlo inspirativna, deca su stvarno divna. Deca nose u sebi taj deo koji mi zovemo neiskvarenost, mada naravno kogod je pročitao knjigu Goldberga Gospodar muva zna da deca mogu u sebi nositi i nešto drugo. Mislim, je čovjek za džabe dobio Nobelovu nagradu. Ali mi smo svi ljudi u krajnjoj liniji, ali deca jesu inspirativne, zato meni možda i jeste zanimljivo kad me pitaju, a mnogi me pitaju, kako možeš da radiš s njima? I tako, misleći da su to vrlo stereotipne ličnosti, one možda imaju stereotipno ponašanje u nekom, ali imaju, vi spašavate nekog ko je mlad. Mislim, ja sam 100% sigurna da za sve ove godine života spašavajući ljude od overdoza sve manje srećom, imam neku malu garanciju da ću završiti negde gde završavaju ti ljudi koji su to uradili, mada mi moja ćerka preti da ću završiti u paklu za miševe, zato što sam radeći na Alzheimerovom modelu pobila ozbiljan broj pustinskih miševa džerbila, doduše ne lično, ali mislim da ono što sam kopala po mozgu.
Tako da ću ja otići u pakao za džerbile, a možda ću stići do raja gde je ne znam kakvo društvo. Ali to je najlepši mogući osjećaj koji može da ima lekar, da vi date antidot i da neko otvori oči i kaže, a to ste vi, kao dajemo ih 20 evra, zato što ste mu propastili trip. I to je to, mislim, to, tad se osjećate super kao doktor, tad se stvarno osjećate super, a nekad se osjećate kao, mislim, pitate se stvarno, kao ja sad treba raspaljem u 4 ujutru, zašto ti ne možeš da spavaš? Mislim, evo sad ne mogu ni ja da spavam. Imao sam isto jednu asocijaciju kada ste pomenuli tu situaciju, mogu sam potpuno da se poistovetim i da je zamislim čak situacija gde vi sedite sa sinom prijatelja nekog, da vi porazgovarate s njim da ih ubedite da se leče. Sa druge strane, ranije ste i pomenuli kada smo počeli da vrlo često vam dolaze ljudi nakon neke saobraćene nesreće, nakon nekog užasnog događaja, da. I to je ono što najčešće i viđamo u praksi. Znači nešto, da li je došla Svetlana pa porazgovarala sa mojim sinom ili je dobio moja supruga ili moj brat otkaz ili neko, nešto se tu desilo što je primoralo. I onda se stvara ta neka rečenica koja je poznata u psihijatriji zavisnosti, da ne postoji zavisnik koji je došao dobrovoljno da se leči. Ima i ja sam je čuo nekoliko puta i sad vas pitam da li vi imate iskustva sa ljudima koji su dobrovoljno došli da se leče. Da, imam. Pre izvesnog vremena mi je došao momak koji je rekao da je došao da se leči zbog zavisnosti od marihuane. I ja sam vrlo neoprezno rekla, dobro, marihuana uzimate još nešto, ne rekao ne, znači rekao samo marihuana, na što je onako preko stolice. Kako mislite samo marihuana? Ja kažem, ja se izvinjavam. U redu. Dešavalo se da dođu... Niste nastupili kao pilot, vidim, vrlo ste svesno prihvatili grešku. Prihvatila sam grešku i rekla sam se izvinjavam. I mi smo super posao uradili. On je vodio dnevnik, njegova žena je bila zadovoljna, on radi u ugostiteljstvu, shvatio da je postao agresivan. Sve mu je bilo, mislim, napravio analizu svog ponašanja za zadnjih 20 godina što koristi marihuanu i to je to. Dešava se da dođu ljudi koji shvate da imaju problem sa benzodiazepinima. Da, dešava se. Dešava se da dođu ljudi koji shvate da imaju problem sa povremenim uzimanjem kokaina, povremenim. Oni da. Svi ostali, nažalost, budu nečim ucenjeni. Da li je to porodica, partner, posao, udes, kaznena politika, šta ja znam. Dešavaju se apsolutno retko roditelji koji dovedu decu na vreme, kako mi to kažemo. Šta je to na vreme? To je na vreme, znači da primete to u nekom rasponu od nekoliko meseci. I ja sam imala možda par puta u životu takve situacije i tako sam dobila jednu devojčicu koja je bila mnogo slatka. Ona je pisala svaki put u dnevniku koju je krila iza radijatora kad je uzimala marihuanu. Ništa lakše njenoj mami nego kad napravi veliko spremanje, onda pogleda iza tog radijatora i mislim došla je sa svetom sveskom, to tako bilo simpatično. Zašto je ona to jadna beležila, ne znam, ali ona je super posao odradila u našem centru za mlade i moja koleginica je bila potpuno impresionirana da postoji takvi pacijenti koliko i mislim ono kao dobro. A počelo je protestno da uzima marihuanu i zabranili se bavi konjičkim sportom koji ona obožavala jer je pala s konja i povredila se naravno. Tako da ima tu. Roditelji nemaju nekada sluha za adolescenciju. Vi to vrlo dobro znate. I nekada deca krenu i u to iz protesta. Imala sam jednog malog koji, on je bio divan. On je isto došao sam i on je napravio gaf. On je došao i rekao je njegova majka da uzima marihuanu, dobro, ali njegova majka je jednog dana, ja sam to gledala onako, nije baš dobro, ali okej, znači uzima marihuanu, možemo na tome da radimo, nema psihotične epizode, svestan je, hajmo da prvo smanjimo, pa onda da vidimo i tako, ono kad me gleda onako kao ajde da smanjimo, kao da sam rekla smanji količinu alkohola. I jednog dana ona je došla triumfalno i bacila ranac, to pričam ponekad, iz koga je izleteo špric. I rekla, aha, evo vam vaše da smanjim, a evo sada špric. I on je samo uzeo to, stavio u torbu i rekao, to nije moje. A to sam podmetnula samo zato da bismo konačno počeli da pričamo o pravom problemu, a to je da ti piješ. I ona je onako ostala zatečena, ali baš zatečena. Tako da ima tu neverovatnih priča. Ima tu vrlo zanimljivih priča i deca umeju ponekada da budu vrlo pametna i da odglume i da odrade ne bi li natrali svoje roditelje. Ne mali broj puta se nama dešavalo da
dođe dečak koji, na primjer, ima problema sa heroinom i da mi pitam roditelji imate nekih problema, na nemamo, i on počne da se leči i onda na tom lečenju nam kaže, ali moj otac ispliva pije. Ispliva svašta. Da, ili moj otac je također zavisnik. Hteo sam da vas pitam vezano za same ličnosti, evo sad govorimo o toga kakvi dolaze, a u šta se razvijaju? Ima taj koncept u psihijatriji koji se zove zavisnička ličnost, odnosno ima i alkoholičarska ličnost, ima i sad heroinska pretpostavljena i tako dalje. Ali šta je nešto što objedinjuje nekako sve zavisnike, ili imaju te neke ključne karakteristike samih ličnosti? Sa jedne strane, zato što čini mi se da ni ti faktori rizika o kojima smo pričali nisu dovoljni ni individualno, ni nekako grupno, jer imam pacijenata koji dolaze iz hranitelja teških porodica, tači, sirotišta, koji su imali zavisnike u porodicama nad kojima je vršeno užasno nasilje, koji su u nekim užasnim školama izloženi vršnjačkom nasilju, izloženi užasnim sadržajima na internetu, i eto ga, nisu tri sporta, uskoro na olimpijadi i tako dalje, nisu postali zavisnici. Šta je to što nekako je karakteristično za nekoga ko je zavisnik na tom nekom psihološkom nivou? Je li ima nešto što ih objedinjuje? Pa, mislim da mi smo se nekada time bavili. Nešto iz moje ustanovi izašlo nekoliko radova o tome. Mislim da su neke koleginice čak napisale, mislim da je bar jedna od njih da li magistrirala na nečemu takvom i slično. Ali ja ovako iskustveno kada o tome razmišljam, pa i ono što sam se bavila klinično i što sam proučavala, ja ne mogu da kažem da postoji baš neki zajednički imenitelj. Ako i postoji taj neki zajednički imenitelj, on je uvek opet, nažalost, multifaktorijalan. Ja ne mogu da kažem da sam imala serijski pacijente koje su imali neke nokse što se ličnosti tiče koje bi bile zajedničke. Možda jeste zajedničko za neke vrste zavisnosti, na primjer zavisnici od amfetamina, kokaina, uopšte stimulansa, to su ljudi koji su vrlo impulsivni, imaju sklonost ka impulsivnosti. Mada tu imaju i heroinski zavisnici. Ja sam se time nešto bavila, impulsivnošću, na tome sam subspecijalizirala. I ustanovili smo da ljudi koji su imali overdose, na primjer, heroinski zavisnici, imali su daleko veću impulsivnost po Beckovoj skali nego što su imali, Baratovoj skali, nego što su imali drugi zavisnici. Na primjer, što je zanimljivo. Zanimljivo je isto tako da to pripada zapravo istom klasteru oboljenja. Znači, zavisnici od amfetamina vrlo često, pored te povišene impulsivnosti, imaju one česte greške na onom task problemima. Znači, oni češće greše, pošto brže donose odluke, prave i veće greške, baš kao recimo i kockari, na primjer. To je zanimljivo. Da li oni imaju, kad posmatrate kognitivno neku zajedničku osobinu, ne bih mogla da kažem. Da li imaju strukturi ličnosti? Pa vrlo često je problem u tome što su oni zapravo postali zavisnici pre 21. godine. Što znači automatski da njihove kompletne sposobnosti, pa i njihov behavioralni odnos, pa i njihov kognitivni status je doživao jedno minsko polje. Tako da njihov self nije izgrađen, tako da on ima jedan ozbiljan osjećaj praznine. Tako da iz toga se naravno obično regrutuju poremeće ličnosti koji su idu ruku pod ruku sa bolestima zavisnosti. I ako se ne varam, kažu da svega 1% ljudi koji su zavisnici nemaju neku od dualnih dijagnoza, a vrlo često ljudi koji imaju određeno mentalno oboljenje inkliniraju zavisnosti, pa se tako zna, ne znam, za šizofreničara da često puše i tako, da ne etiketiram dalje. Hoću da kažem da su to vrlo često osobe koje nisu strukturisane, kako bismo mi to rekli, na nekim zdravim osnovama, iz različitih razloga. I zbog toga što su zapravo počeli da ili uzimaju supstance prerano, jer ja to moram da kažem, dokazano je da oni koji uzimaju marihuanu intenzivno pre 16. 18. godine, pogotovo posle 21. godine, na skalama koeficijent inteligencije kaskaju za nekih 8 poena, znači postaju sve tuplji i tuplji, što je činjenica, imaju taj amotivacioni sindrom i slično. Ali ne bih mogla da generalizujem i da kažem, ja znam vrlo jake ličnosti koje su postali zavisnici. Ja znam vrlo, znam ratnike, znam ljude koji su iz nekih drugih pobuda postali, znam sportiste koji su postali, i to su vrlo strukturisane osobe, vrlo pedantne.
Ono što viđem, recimo, među kokainskim zavisnicima, to su ljudi koji su paradoksalni. S jedne strane, skloni disciplini. Imam nekoliko njih koji bi pošto poto hteli da se zaposle u elitnim vojnim jedinicama, jer im je potreban taj adrenalin. A s druge strane, žive jedan život koji je raspusan i koji nema nikakve veze sa disciplinom. Znači, postoji ono što ih možda objedinjuje, to jeste taj osjećaj neke praznine, neispunjenosti. Ne mora biti uopšte da nisu edukovani, mogu biti vrlo obrazovani, mogu završiti, vrlo često završe škole sa prilično dobrim uspehom, uopšte potiču iz najrazličitih sredina. Ne mogu da nađem jedan apsolutni zajednički imenitelj. Posle ovoliko godina ne. Pogotovo zato što se, kažem, scena promenila i sad već se ozbiljno mešaju stimulansi sa heroinskim zavisnicima. Heroinski zavisnici su bili malo drugačiji. Oni jesu bili ljudi koji su pokušavali da zavaraju sebe od početka. Onako levantinski potreba da se umire stvari, bez želje da se nešto bitno zaboravi, nego da se prosto nađe neka nirvana u svemu tome. To je sada prevaziđeno sa našom omladinom. Ne. Ljudima je potrebna ekstra stimulans koji potiče kako bihevioralno sa mreža, tako mora da ide da podigne naš centralni nervni sistem, da ga ekscitira. Zašto je to tako? Sigurno ima puno razloga, zato što je život brz, više nije spor i da biste ga izdržali, pa čak i profesionalno, mnogi ljudi konzumiraju. Ali ne mogu da kažem da postoji neka posebna stereotipija danas u ličnostima, što možda otežava stvari za prepoznavanje, za lečenje, pa i roditeljima i saradnicima i na poslu otežava, jer vi ne znate sada da li će zavisnik da vam iskoči iz neke sasvim neočekivanog zanimanja, advokata ili tako, što nije bilo ranije prakse. Ali opet, evo, ima neka vrsta grupisanja u zavisnosti od supstance. Da. I ono, baš postoji u literaturi alkoholičarska ličnost. Yes. Da, to je jedna stvar koju znam. Evo, vi ste rekli sada, impulsivnost je nešto što karakteriše amfetaminske, yes, odnosno te, da kažem, hiperdopaminske, yes, zavisnosti. Sa druge strane imamo ove, da kažem, stvari koje umiruju, kao što su heroin, kao što su benzodiazepini. Opet sa druge strane tu imamo verovatno neku vrstu visoke anksioznosti, to su oni nerčici koji ne mogu da se umire i tako. Mislim, eto, ima neka vrsta grupisanja, ali da, slažem se s vama da je vrlo teško sada generalizovati. Ali sad imao sam neku asocijaciju. Ja bih mnogo voleo danas kad bismo mi uspeli da prođemo sve supstance. Naravno, to je nemoguće jer nemamo 62 sata da pričamo o ovoj temi, nažalost, ali kad god pomenete neku supstancu, imam asocijaciju na nekog od mojih pacijenata koji su vrlo bili interesantni. Sad kada ste pomenuli benzodiazepine, u jednom momentu meni je bilo fascinantno, ja to nisam mogao ni da zamislim, evo, studirajući 6 godina i posle specijalizacije, nisam mogao da verujem koliko, do koje mere to može da dođe. Znači, bila mi je žena, ne znam, možda sam jednom i pričao to, žena koja je bila zavisnik od benzodiazepina i zbog toga je došla da se leči, koja je u jednom momentu došla do 300 miligrama bromazepama dnevno. E sad, za ljude koji ne znaju šta je 300 miligrama lorazepama ili bromazepama, to je 3 kutije lekova dnevno, što je meni, mozak mi je eksplodirao samo od činjenice kako je moguće nabaviti, zbaviti te količine lekova. Kako moguće da tehnički popije toliko? Tako je. I onda popiti, i onda funkcionisati. Pritom, nekako paradoksalno, ona je radila u mesari, pa sama, znači, onako, da kažem, baratanje potencijalnim noževima, oružjem i tako dalje. I onda zamišljam tu decu o kojoj mora da vodi računa i tako dalje. Znači, sve je nekako to, ona, i meni je to bilo neverovatno, i pitao sam je kako je moguće da nabavljaš uopšte te tolike količine lekova. E sad, mislim da ne dajem razne ideje, ali tu su bile neke priče švercerske i tako dalje. To su fenomenalni načini, dovitljivi načini pribavljanja tih supstanci. I onda me navelo da se zapitam da li su ti ljudi nekako ekstremno inteligentni, ne mogu da verujem kakve stvari im padaju na pamet. Sa druge strane, nešto što sam evo primetio kada govorimo o ličnosti, da su bar mladi sa kojima ja radim ekstremno
manipulativni, a kao što i znamo, manipulacija vrlo često se ide tete-a-tete sa visokim inteligencijom i ne može neko da bude manipulativno ako nema dobar kognitivni sklop da to isprati. I to su neke stvari koje, čini mi se, ja primećujem sada u praksi da karakterišu bar mlade zavisnike vrlo, da kažem, dovitivi način pribavljanja supstance, dobri načini izbegavanja kazne, izbegavanja da se to sazna i da se proširi i sa treće strane ekstremna labilnost, ali i veća labilnost nego ona koja se javlja u normalnoj adolescenciji, koja je već polupatološka, moram da priznam, znači vrlo često onako imamo neke tantrume u 15. godini koji su onako upitno A sa druge strane, kod zavisnika, eto, ono što vidim jeste da su oni vrlo često, to što ste vi rekli, i impulsivni, agresivni i na vrlo male stimulus, male trigere se, kako da kažem, podstiču na takve reakcije. Da, vaša observacija je potpuno tačna, slažem se sa vama, ali sad apropo benzodiazepina, ako uzmete u obzir da po procenama negde svaki četvrti, peti Srbin koristi neku vrstu benzodiazepina ili tiga oko 25% adultne populacije, svaki sedmi student koristi benzodiazepine. RFZO je izašao sa podatkom prošle godine da smo potrošili 5,5 miliona kutija benzodiazepina, znači svega 1 milion Srba, ako ne znam više po popisu koliko nas zapravo ima, nije koristio benzodiazepine i za to verujemo da su deca. I to ako sad sve preračunate... Ako smo uzeli ceo obračun i bebe. Da, i bebe, to je 1,8 milijardi evra, mislim to stvarno neka količina novca koju mi damo na to, onda to nije čudno. Međutim, zaista jesu benzodiazepinski zavisnici i oni su specifični. Mi imamo dosta toga, naročito imamo ozbiljnu sumnju kada dođu i kad kažu da neke doze hipnotika koriste, koje su potpuno fascinantne. Mislim, to su, mogu biti i benzo i non-benzo hipnotici. I onda mi to, naravno kao i vi, u zatvorenim uslovima proveravamo i lečimo. I to je jedini pravi iskreno način. Ali mi živimo u jednom, na jednoj planeti koju smo izgleda ubrzali za više od onih 24-satnih, kao da se vrti znatno brže. I mi nekako potpuno neurotizujemo od početka svoju okolinu i živimo u jednoj neurotizovanoj okolini, pa nije čudno što se ljudi spakuju pa odu da čuvaju ovce. Kao jedan moj prijatelj, pre neki dan sam ga srela, ostavio sav biznis i otišao da čuva koze. Ja kažem dobro, na Zlatiboru, i sve mi jako ponosno pokazuje, kao vidi moje koze i moje patke. Ja kažem dobro, u redu, i dođi, pusti sve i dođi. Ja kažem mu bravo si. I onda vi kada živite u takvom okruženju i vaš naraštaj živi u takvom okruženju, on ima jednu potrebu da se s jedne strane smiri, da s druge strane da uhvati korak sa nečim, s treće strane da bude negde prihvaćen i onda šta, pribegava nečemu što mu je prvo pri ruci. Mi više ništa ne možemo da izdržimo. Meni se mnogo dopala jedna rečenica jedne moje koleginice kad smo otišli u vizitu na intenzivnoj nezi i pacijent kaže nisam dobra, ona kaže što niste dobra, kaže plače mi se, ona kaže pa plačite, pa to je ljudsko raspoloženje i osjećanje, to je normalno, samo vi plačite. Ne kao daj mi tabletu, neću da plačem. Naučeni smo, to je naučeno ponašanje koje je došlo, ne znamo dakle, opet smo krivi mi na neki način doktori. Ideš na sahranu, evo ti tableta. Ideš na venčanje, evo ti tableta. I onda to tako krene, da ne pričamo o alkoholu. Znači, u našim tašnama, kad bi nas pretresli, svi bismo bili procesuirani. Znači, apsolutno. I ja sam imala jedan duel sa jednim našim saobraćajnim inženjerom koji je rekao da je to naravno sve po novom nekom zakonu zabranjeno, kažnjivo, jeste fakat. Ja imam pacijente koji nose sa sobom hrpe buprenorfina, ali pošto imaju iskaznicu za buprenorfin, niko im ne sme ništa, a onda ih uhapse za dva lorazepama. I procesuiraju ih za dva lorazepama. I završe u zatvoru za dva lorazepama. Ja onda odem kod tužioca kad me pozovu kao, ne znam, da dam izjavu i pošaljem im zaista papir da je bio na tim lorazepamima. Ja kažem, ali ljudi, ono nosi opijate mnogo veće vrednosti sa sobom nego dva lorazepama. Nemojte, doktorka, to je... Ja kažem, onda donesite zakon da je to tako, ali odmah se dogovorite s kardiolozima da ne prepisuju više benzodiazepine za hipertenziju, jer ja kao neurolog znam koliko je to između ostalog opasno i do čega dovodi, do nekih demencija i slično.
ajde se onda dogovorite da se to prohibuje na neki normalan način, kao što su se dogovorili i uspeli smo da prohibujemo tramadol, vrlo uspešno u našoj zemlji, da ne može da se kupuje bez recepta, da ne može zapravo uopšte da se kupuje tek tako i da se dolazi do njega. Vi do benzodiazepina dolazite samo tako, lako. I svi ih koriste u nekritičnim količinama i to nas zato dovodi do toga da vi u saobraćaju, kad rade checkinge, vidite koliko ljudi je na određenim psihoaktivnim substancama, uključujući i benzodiazepine. Onda se svi kao šokiraju i svima kao to nešto nije jasno. Ali samo jedan checking da se istresu tašne svih sredovečnih gospođa kao što sam ja, to ima da ispada onako u slapovima. To je činjenica. Mi kao da živimo u paralelnom univerzumu i onda se naša policija čudi što se nešto desilo, oni zakucani potpuno, znate, voze, grizu one volane od ranog jutra, nisu uzeli na onaj jutrnju dozu, mislim, čekaju da dođu na posao. To jeste činjenica, nažalost. To je Amerika preživala 60-ih, 70-ih godina prošlog veka. Čuveni profesor Vesel, kojem sam imala zadovoljstvo da slušam svojevremeno, je o tome pričao. Kad je on bio u Americi, Amerika je trošila više benzodiazepina nego što je imala stanovnika. Mi smo danas tu. Znači, kaskamo ozbiljno za Amerikom u negativnom smislu što se toga tiče. Podsjetilo me kada ste pričali o statistici upotrebe benzodiazepina. Ja sam pre par godina bio u Češkoj i imali smo jednog super vodiča koji nas je vodio kroz Prag i pričao nam tako neke zanimljive statističke podatke. Isto kao što je nas sramota upotrebe, odnosno zloupotrebe benzodiazepina u našoj državi, tako je njih sramota koliko alkohola oni piju. I kaže da Češka ima tako ogroman problem da prosečan Čeh popije 2 litre alkohola dnevno, ili ne znam, 1,8, ali tu smo negde blizu 2 litre, ali su oni imali značajno više poražavajuće rezultate nego su u celu statistiku uključili i novorođene bebe prethodne godine. Tako da su čak i sa tim uključenim maloletnicima i bebama imali takav užasan rezultat. Zato kažem, rekao i mi treba da uključimo i bebe, da. I možda i ovi, da kažem, ljudi nakon života što glasaju i tako, možda i njih da ubacimo pa da možda dobijemo neku, neku manju. Ali čini mi se da upravo ste i naglasili, znači imali smo jednu epizodu u 2,5 psihijatra gde smo se baš bavili benzodiazepinima i generalno lekovima, svim lekovima za smirenje, i upravo smo nekako i poentirali na tome da nije samo to psihijatrijski problem, to je generalno medicinski problem, problem našeg mentaliteta. I upravo to što ste rekli, iz svake torbe bismo verovatno neki alprazolam ili neki bromazepam istresli, ali to ima, moram reći, čini mi se do nas, a kad kažem nas, ne mislim na psihijatri, mislim na celu medicinsku zajednicu, onako, ajde, samo ću još tebi da napišem, samo ću još tebi da gurnem taj alprazolam u ruke, jer si mi dobar prijatelj, jer si mi, čak ne moraš biti ni dobar prijatelj, komšinica. Evo, komšinica ili Instagram pratila, mislim, evo, samo koliko mi se ljudi, ja sad pričam iz ličnog iskustva, koliko mi se ljudi nakon specijalističkog ispita javilo, ja sad postojem onako sam srećan svoju sliku sa specijalističkim indeksom i biva mi preplavljen u narednih mesec dana inbox gde ljudi kažu, pa super, sad možeš da mi propišeš Xal napokon ili bilo koji drugi, sad da ne reklamiramo lekove, ali prosto da, dešavalo mi se to i smatram da apsolutno se slažem sa vama da bi to verovatno bio konačan ishod. Ali ono što me isto zanima kada govorimo o zavisnosti, nekako je tradicionalno mišljenje da su muškarci alkoholičari, a žene tabletomani, ili tabletomanke sad kako hoćete, ali to je, da li je to sada drugačije? Da li imate vi utisak da se to menja? Ja lično mislim da čini mi se, pogotovo među mladim ljudima, da to nema više nikakve veze, ali evo, vi iz prakse mi recite. Pa mislim, da citiram jednu moju koleginicu koja je rekla da žene piju muški u Srbiji. I to je tačno. Taj procenat je verovatno raste zato što su se žene odlučile emancipovati u svakom pogledu, pa čak i u tom. I tako da mi imamo dosta žena koje konzumiraju alkohol i tu su negde, gotovo da su egal, kao što imamo otprilike žene pušače koje su, ja mislim, u jednom trenutku stigle muškarce potpuno. Što se tiče zavisnica od opijata, tu je bio odnos 1:3, pa 1:2, tako. Što se tiče kockanja, na primjer, odnos je 4:1 za muškarce.
E sad, što se tiče amfetamina i kokaina, tu trenutno vode muškarci ima daleko više. Mada što se tiče žena koje se kockaju, onako, ipak je to pretežno muška veština, ali žene koje se kockaju, one se najčešće kockaju, to tradicionalno ženske kockanje je rulet i tako, te neke slot mašine. Muškarci više vole sportske kladionice. Kažu da je u Srbiji skoro 50 i nešto posto po nekom istraživanju iz 2018. Ljudi koji su se kockali u smislu ne samo sportsko klađenje, nego lotoa i slično. Tako da žene pokušavaju naravno da jeste, uzimaju benzodiazepine, ali ja imam mlade pacijente koji uzimaju benzodiazepine i većina tih mladih ljudi ima neki background, najčešće to neki generalizovan anksiozni poremećaj, mislim, koji ih uvuče u to i onda im neko pametan da benzodiazepine umesto neku drugu, a lepo smo se dogovorili koju terapiju, i onda to tako krene i onda ti ljudi, recimo ja sam imala jednog momka koji je vukao ideju da ima migrenu i to vrlo je etablirano u jednom kliničkom centru postavljeno, a dečko ne da nema migrenu, nego nema ni blizu migrenu, ali ima zavisnost od benzodiazepina, ima anksiozni poremećaj i boga mi, samo zahvaljujući njegovoj istrajnosti smo to uspeli recimo da uradimo i u okviru dnevne bolnice, jer je on takav, ali usput naravno nesnađen, usput mislim mnogo toga se klima u njegovom životu, ali sad ako razmislite onako malo starovremenski, da li je okej da neko ko ide na neku sahranu daleko bilo nekog bližnjeg treba da preživi taj stres, ili je bolje da ga ne preživi, ili recimo može da se šlogira, ili recimo može da dobije infarkt. I mi kao lekari smo onda, znajući to, davali tim nekim našim rođacima ili sami sebe bildovali time, ali vi sad treba da doživite nešto što je zapravo traumatično. I onda iz te ideje da zaštitim svoj mozak ili svoje srce, ja u stvari ne razmišljam što ja radim globalno sebi. I onda više ništa ne mogu da izdržim. Pa tako da mi dođemo u onu fazu da nemate normalnu fazu tugovanja. Bilo zbog nekog raskida, bilo zbog nekog traumatičnog gubitka ili traumatičnog događaja. Nego morate da dobijete enormne količine lekova od, ne znam, psihijatra ili već nekog ko vas leči, da biste vi to lakše prošli. Kao da ne možete više ništa baš da podnesete, ni tu vrstu reaktivne depresivnosti, ona je potpuno reaktivna, vi prolazite kroz nešto zato što ste doživjeli jednu traumu, niste vi sad bili na ratištu pa sad kao lečimo posttraumatski, nećemo ga lečiti benzodiazepinima. To je veliko pitanje i tu ćete sigurno naći pobornike jednog i drugog. Iako smo se, kažem, mi lepo dogovorili sa našim profesorima na psihijatriji kako ćemo da lečimo anksiozne poremećaje GAD, kako ćemo da lečimo, ne znam, posttraumatski, i tu nigde nema benzodiazepina, lepo smo ih sklonili, vi u praksi to se ne dešava. I ja od najrazličitijih kolega, bez obzira na to što smo se tako dogovorili, uključujući i psihijatre, ponekad i nekad sam slikala pa sam odustala. Dva benzodiazepina. Ne jedan, nego dva. Šta će sad oni tu, za recimo neke klinike, stigu pacijenti, ja gledam ono gleda mene i kažem pa dobro, sad ćemo nešto da uradimo po tom pitanju. Jer mi imamo veliki broj zavisnika koji su recimo pijatski zavisnici koji su svi na benzodiazepinima. I to je tačka koja ne sme da se dira. Znači, To se ne dira. To se ne dira. Vi u pijatskom zavisniku da uzmete 30 mg benzidina, pa bolje ga ubite. Kako mislite to, doktorka, da skinemo? Reko, lepo, 5 mg po 5 mg. Kako mislim da ja funkcionišem? Mislim, to su ovaj, tako. Tako da, mnogo smo i sami krivi. To jeste zaista pitanje. I kad biste me pitali da li bih sad ja za neku vašu traumu ili za nešto, sad kao treba da idete da radite magnetnu rezonancu, sumljaju da ne znam šta imate, i sad da li ćete vi da odete na tu magnetnu rezonancu pod jednim bromazepamom ili ćete da odete onako stoički, nije mi ništa. Znate, mi smo nekad išli na ispite uzimajući Indera, ali ja lično nisam. Mislim, prosto nisam bila taj tip, nisam se toliko bojala ispita. Mislila sam da ću da se provučem i da ću da išarmiram profesora uvek. I volila sam da pričam, ali masa ljudi ima i one fobije, mislim, od javnog nastupa i dan danas koriste Inderale. Mislim, i to je kao... Beta blokatori moje su druga izbora, moram priznati. Da. Mislim, zbog, to je sasvim... To čak kardiolozi preporučuju, mislim, i kažu da je to vrlo bezbedno i tako dalje. I ja to razumem. Ja se slažem da treba da zaštitimo svoj neurovegetativni sistem.
Tu se slažem. Jedino je pitanje kako ćemo to da uradimo i da to uradimo strukturisano. I ja imam sve više mladih pacijenata koji mi pitaju ako i damo neki benzo ili neki hipnotik, jer to izaziva zavisnost. Znači, oni koji ne uzimaju to. I ja kažem da, ako se koristi u kontinuitetu duže od 6 nedelja. Ili izabraćemo dugoživući benzodiazepin. Nećemo izabrati kratkoživući. Mm-hmm. Ili, recimo, imate situacije gde ljudi dožive ono na čemu je Amerika pala, a to je zbog bolova u kičmi ili bolova sportskih povreda dobiju opijate, a mi dajemo dosta benzo. I dajemo najčešće, recimo, nekad smo davali tetrazepam, sad ga nema, sad dajemo opet dobar stari benzedin ili najbolji miorelaksans, ali me ljudi pitaju, jer si sigurno da neću dobiti zavisnost. I tu ima paradoksa. Ja znam ljude koji su stariji od mene, mislim što zvuče onako kao broj jedan, ali recimo moj stric, koji čitav život uzima 1/4 rivotrila kao srčani bolesnik. Mm. On nikad nije prešao 1/4. To je taj sindrom poslednje doze, te one, da, ima, da. Im dosta ljudi znam tako. I to je, vi ćete to videti u svojoj praksi, imat ćete u svojoj okolini, znate takve ljude. I vi se sad pitate kako ovaj čovjek nije postao, razumete, benzodiazepinski zavisnik. Nije, zato što on zna tačno da je to i nema potrebu za dalje. A Amerika je, kao što znate, na tome pala, da negde od procenjenih 61 milion stanovnika koji po ljudi koji su po UNODC-u, najnovijim podacima, konzumiraju opijate i opioide, 31 milion konzumira heroin u svetu, a 30 miliona, a od toga najviše u Americi, konzumira kodein, oksikodein, znači preparate koji su opijatske geneze, ali u nemedicinske svrhe. I čini mi se da je Trump 2015-16. Pokrenuo jedan veliki preokret, pokušao da napravi zakon koji bi trebalo da to koriguje, međutim to i dalje nije korigovano i oni su najveći mogući potrošači. U krajnjoj liniji snimili su seriju o tome doktora Housea, koga mi svi volimo. I to jeste problem, zato što se nekritično daju lekovi, u njihovom slučaju se daju opioidi, u našem slučaju se daju benzodiazepini. Ko je u pravu? Niko. Farmaceutske kuće. Da. Ali moram samo, evo, pošto smo duboko zašli u benzodiazepine, moram samo da se vratimo na droge. Pod, da kažem, u užem smislu te reči. Evo ide nam exit sada. Znači, mislim da će ova epizoda izaći pre exita, što me raduje. I da vidimo koji su sada trendovi među mladima što se psihoaktivnih supstanci tiče. Nekako čini mi se da te ulične droge i trendovi se jako brzo menjaju, možda čak i brže nego što mi to uspemo da ispratimo, a kad kažem ispratimo, mislim da nađemo način da to merimo, kontrolišemo, lečimo i tako dalje. I čini mi se da i kod nas, kao i svuda u svetu, to postaje sve veći i veći problem. Moram samo pre nego što vam dam priliku da kažete, da ne bih zaboravio posle, imam strašno veliki problem sada sa tim, jer ja sam neko ko posećuje festivale i iz godine u godinu viđam sve više i više mladih na raznoraznim tabletama, a moram priznati i praškovima i kako hoćete. Poslednje godine me je potpuno zabezeknulo to što sam video, a jeste, video sam mladu devojku koja je iz Brushaltera izvadila kesu tableta različitih i tako delila svima, mislim, ona verovatno takva urađena kakva jeste bila, htela da podeli tu svoju sreću, ne znam, tako mi je delovalo, i onda su svi tako bez upita, bez ikakve kritičnosti, samo uzimali to šta god da je to bilo. Znači, to je moglo biti cijanid, to je moglo da bude miši otrov, oni to ne bi znali. I to je nešto što me je zabezeknulo i zbog toga sam i hteo da sa vama vodim ovaj razgovor. Šta vi mislite, koji su sada trendovi, koje su droge najčešće, sa čim se najviše susrećete kada su te party droge u pitanju?
Pa evo ovako, znači ja sam sistematična žena, pa sam to negde sebi sistematično, htela sam da vidim da li sam ja u pravu, da li je svet u pravu i slično. I onda sam napravila paralelu za potrebe baš vašeg podcasta o tome koliko mi pratimo svet, svet prati nas u upotrebi određenih psihoaktivnih substanci. S tim, odmah da se ogradim, svet je naravno brži i updateovan na 2022. godinu i Evropska unija, mi smo updateovani negde na 2018. mada ovi podaci koji ću ja izneti o našem, naši podaci su otišli u godišnji izveštaj za 2022. godinu u Evropskom centru za monitoring i borbu protiv droga. Znači, to je zvanično iz tog dokumenta. Ono što je standard i sa čim se svi slažu, pa i mi, a to je da je droga broj 1 marihuana. 209 miliona u svetu, 22 miliona u Evropskoj uniji, negde blizu 9% adultnog stanovništva kod nas koristi marihuanu ili otprilike svaki 20-16-godišnjak je probao bar jednom u životu, to iznosi negde oko 7,7% ili oko 5,6% tokom prošle godine. Znači, ona je suvereno, ako se pogledaju podaci iz 2010. godine što radi UNODC, za 25% je porasla upotreba, proizvodnja, zaplene marihuane. E sad, odmah iza nje, ajde, pomenula 25% sam... 25% porasla u odnosu na... 2010. Aha, godinu, na primjer. Odmah iza nje je tradicionalno ipak heroin, koji je sa 61 milijun u svetu, znači sa opijatima, druga droga, moram da priznam, ali opet u Evropskoj uniji nije. U Evropskoj uniji to je negde oko 0,4%, sad koliko je to miliona, 1 milion svega. U našoj zemlji je takođe procenjeno da je to 0,4% stanovništva ikad imalo kontakta, ali se procenuje da je negde oko 20.500 intravenskih zavisnika, negde između 2.500 i 3.000 na substituciju u našoj zemlji, negde oko 4.000 do 5.000 je na intravenskoj upotrebi, smatra se, u Beogradu. To su sad procene. Da. Ono što je veoma, što ste vi pitali, pristupačno, jeste kokain. Znači, kokain je u svetu negde oko 22 miliona otprilike prisutan. To su ozbiljni procenti. U Evropskoj uniji čini mi se, koliko beše, 2,2 miliona ili 7,7%. U našoj populaciji je to blizu 0,6% za mlade. Što se malo razlikuje, recimo, znači na svetski trend i na evropski trend, ali ono čemu smo najbliži, to su MMDA i amfetamini. Tu su maltene brojke proporcionalno jednake. Amfetamini su inače treća najzastupljenija droga, 30 i nešto miliona ljudi koristi u svetu, u Evropskoj uniji 2 miliona ili 0,7%, u našoj zemlji 0,9%. A odmah iza njih je MMDA, koji se recimo u našoj zemlji procenjuje da su ljudi imali kontakta čak 1% omladine, što ja ne znam, možda je tačno, znači do 16 godina, to je dosta. Oko 20 miliona se procenjuje da je u svetu, u Evropskoj uniji 2,6 miliona ili 0,9%. Ono što je najzastupljenije u našoj zemlji je alkohol. 88,3% stanovnika je imalo iskustva sa konzumiranjem alkohola i duvan 60,% da. E sad, znači, kad pogledate tu sliku, ona se podudara. Smatra se inače da je u svetu negde oko 35% porasla upotreba kokaina u odnosu na pre 10 godina. Precizni kao što jesu, UNODC istraživači su izračunali da je to nekih 236.000 fudbalskih igrališta koje su zasađeni pod znači makom faktički, ja. To su pod kokainom, pod kokom, i to pretežno u Boliviji, Peru, u Venecueli. Znači, to je onako fascinantno, ali fascinantno. Zaplene su takođe otišle u nebesa. I izračunali su da je, recimo, na afričkom kontinentu porasla strašna upotreba kokaina. Ja ne znam kakvih putevi vode, ali to je zanimljivo. U našoj zemlji cena kokaina, iako je negde bila 70 evra, može da se, kako neki kažu, nađe jeftinije ako se uzima na više, a to je na 5 grama. Što mene dovodi u pitanje da li je to zaista pravi kokain ili je mešavina sa amfetaminom ili neka free base. Ali svejedno i Evropska unija beleži porast i kokaina i amfetamina, što je onako interesantno. Kod nas mi to kroz kliničku praksu vidimo, ali vidimo i kroz
ponašanje mladih ili kroz zloupotrebu na određenim, vi kažete na festivalima, ja kažem svuda. Mislim da je to nije prohibovano i to obično zavisi od onih koji su vlasnici tog prostora i koji dozvoljavaju ili ne dozvoljavaju da se distribuira unutar njihovog prostora. Kao što znate, svojevremeno, mi smo čak imali svojevremeno štand na Exitu i ja sam puno puta pitala moje pacijente da li zaista ta muzika koja je vrlo raznolika na Exitu i koja nije, mislim, isključivo muzika koja podrazumeva da vi morate to da koristite, inače u suprotnom je nećete razumeti. Jer znate sami da i ekstazi, kao recimo i mefedrin, koji je negde neki njegov rođak, izazivaju tu specifičan odnos bliskosti sa ljudima, specifičan odnos konzumiranja muzike, specifičan odnos druženja i naravno specifičan odnos trizmusa, gubljenja telesne mase, težine, vode, epileptične napade i zastoj srca na kraju, mislim, kao vrhunac. I oni su mi rekli da naravno da može da se sluša muzika i bez toga, ali ovako bolje. I u to vreme bi onda porasle zaista upotrebe ekstazija, onako poprilično. I čitav fazon je u tome da vi sebi uopšte ne dozvolite, jer i ekstazi i amfetamini drže relativno dugo, mislim, drže više sati. Da vi sebi uopšte ne dozvolite prostor da, kako oni to kažu, padnete, nego da morate da uzmete ponovo. I čak su mi objašnjavali da ljudi nađu babysitterku, ljudi koji žive u Novom Sadu, za nekoliko dana da bi oni otišli na Exit i da bi mogli to sve da izdrže i ovaj, za svoju decu nađu devojke koje čuvaju. Kažu da su u Novom Sadu najviše poveća broj devojaka koje babysituju, dok njihovi roditelji provode vreme na Exitu. I sad, znači, to znači 408 sati se ti ljudi ne pojavljuju u svojim domovima. Minimum, recimo. Da. Onda povremeno odu, vide bebu, mahnu bebi i idu dalje. Da. Ne znam da li je to urbana legenda, ali tako su mi rekli. Ja ne znam stvarno, pošto ja jesam pobornik muzike i ja sam decidno protiv toga da muzika inicira uzimanje droga. Ja sam sigurna da muzika ne inicira uzimanje droga i da nije projektovana da uzima iniciranje droga, ali da li se ljudi osjećaju bolje? Verovatno da da. Ili je to prećutni dogovor da je tako bolje? Ja se tu delimično sa vama slažem. Moram priznati, ja nemam nikakve sada statističke podatke. Jedine statističke podatke su ovi, da kažem, seljački podaci iz mog okruženja, gde ja onako observiram i gledam svoje društvo i druge ljude sa kojima se oni druže. I nekako čini mi se da postoji ta povezanost između kulture i droge. Konkretno sad pričamo o muzici, gde jedan eksponencijalni rast elektronske muzike postoji u poslednje vreme i čini mi se zajedno sa tim upravo i eksponencijalna upotreba party droga. Zašto sam se nasmeo kada ste rekli da vam pacijenti govore da ne bi razumeli muziku ili ne bi to bio taj doživljaj kao da su bez ikakve supstance, to je upravo ono što i ja najčešće čujem. Ja generalno nisam veliki ljubitelj te muzike, ali sam išao na neke te žurke i upravo je to je neki moj doživljaj. Po nekoj mojoj slobodnoj proceni 90% ljudi je tu pod uticajem nečega. Jako bi mi bilo žao da me ljudi sada pogrešno shvate i da pomisle da ja imam nešto protiv elektronske muzike i da elektronska muzika u stvari podstiče ljude da uzimaju droge. Ne, ali mislim da upravo ta misao da se ta žurka ne bi bila ista ili da ta muzika ne bi bila ista ukoliko se ne uzme nešto je jedna, da kažem, uvreženo to mišljenje koje vlada među ljudima koji izlaze na te žurke. E sad, to se vidi na različite načine, a najviše po tim trizmusima koje ste, znači, za ljude koji ne znaju, to su ukočenosti, vilice i potpuno neartikulisani pokreti i nekako izobličena lica i udri do zore, mislim, to su ono igranje, vidiš, da je energija na maksimumu od 1 do 8 ujutru, što je potpuno ljudski nemoguće. Šta je najskuplje tamo? Voda.
Poslednje, to su enormne količine flašica vode, što je nekarakteristično za naše područje, ja bih rekao, pošto su do pre možda 20 godina to bile ogromne količine limenki, alkohola, piva, čega hoćeš, piva, da, a sada su to flašice vode, što govori u prilog tome da u stvari imamo jednu zamenu supstance, da kažem, tokom vremena u skladu sa žurkom koja je organizovana. Tako da nije samo Exit, neću da pljujem Exit, naravno ogroman sam fan Exita i idem poslednjih 15 godina i neću ni prestati zbog toga što sam video, ali hoću da kažem da mislim da treba da utičemo na to da možda sada postoji problem i nisam siguran da smo svesni činjenice koliko je to sada nekako uzelo maha i čini mi se da sada ima i novih supstanci. Evo, mi smo pripremajući se za ovu emisiju dok smo dolazili ovde pričali o tome da sada postoje i neke nove supstance za koje mi ne možemo ni da merimo, pa se pravimo da ne postoje ili se pravimo da, ne znam, prosto nekako neglektujemo to iz naših, iz naših glava, i postoje nešto što se zovu seks droge, koje u različitim populacijama su sad negde zastupljenije, negde manje zastupljene, ali de facto postoje. I meni sad, evo, nekako se više to filozofsko pitanje, šta je to što nas sada, da li je to što nas stalno tera da nešto moramo da uzmemo, moramo da budemo pod uticajem nečega da bismo živjeli, da li je to ovaj uticaj društvenih mreža koji ste rekli, da li je to stalna, brz život i stalna neka potreba za tom inicijalnom gratifikacijom, i ukoliko nemamo tu količinu dopamina u svakom momentu da ćemo prosto da padnemo, a ne možemo da dozvolimo sebi da padnemo. Da, šta bi nam se desilo, možda bi nam se dopalo. Da, da, kad bismo pali. Upravo to. Pa sve što ste rekli je potpuno tačno i sve što ste vi akcentovali je činjenica. Što se tiče sad toga, ja stvarno nisam pobornik te muzike, ja sam starovremska žena, ja volim Whitney Houston, ne mogu da zamislim ljude, mislim, koja je inače bila par excellence zavisnica, ali bože moj, mislim, daleko od toga, eto, nije uticala na mene, a nikad preželiti. Ali mi se čini da je tu problem u nečemu drugom takođe. Problem je u tome što se nameće to multidimenzijalno se nameće ideja da mora ta muzika s tim. Znači, vi kad vidite na svim i onim partijima na plaži i tako dalje, vi vidite da stalno ide neki fon gde ti ljudi nešto kao šmrču, to imate i u filmovima, to imate u videospotovima, to se provlači u stvari, nažalost, da kao moraju da uzimaju nešto, da bi oni tako bili hiperaktivni, da bi oni tako bili veseli. Znači, to je kao nešto must to have, znači mora to tako da bude, jer ne može drugačije. Znači, od načina kako ste obučeni do načina kako ćete tamo da se ponašate. Mada tamo dolazi mnogo ljudi koji uopšte ništa ne uzimaju, oni dolaze ciljeno zbog nekoga ili nečega. Dakle, da se pojavi, mislim, nisu dolazili ciljeno zbog Davida Gete, mislim, naravno, ali i normalno da je to atrakcija nad atrakcijama da ga vide, sigurno, ja to razumem potpuno. Svaka generacija ima svoje, ali tamo su se pojavljivali, ako se ne varam, i neki potpuno rock'n'roll muzičari koji nemaju veze sa tim, mislim, kao što se sad pojavljaju nekim drugim festivalima u Beogradu. To je za svako poštovanje, mislim, ali nećete baš sretiti takve ljude, recimo, na koncertu Erosa Ramazzottija, koga eto mi svi volimo, jel da? Toga tamo neće biti. Prosto, nema mnogo flašica vode. Nema mnogo flašica vode, tamo će više onako da bude jedan sentiš atmosfera. Slažem se da muzika u tom smislu opredeljuje slušalice i, mislim, slušalice, i to je to. I sad ovo što ste rekli, šta se dešava? Pa, kao što ne možemo da izdržimo neprijatnost, tako izgleda ne možemo ni da postignemo prijatnost, a da nešto ne uzimamo, što je pogrešno, loše i, mislim, dozvole Boga, bezvezno. Ali to je opet pitanje toga da li ćemo da naučimo da živimo na takav način ili nećemo. Prvo moramo u sebi da nađemo ideju šta nas čini sretnim, a da to nisu samo jagode sa šlagom, ja? I da one u nama ne izazivaju tu količinu dopamina. To je ono što mi odvratno nazivamo zdravi stilovi života. Koliko god to zvučalo zapravo sterilno i čemu to služi usput i ne radi, to je činjenica. Znači, ljudi koji imaju taj neki unutrašnji sadržaj i taj neki svoj integritet,
I ta neka svoja mala mesta gde prave gluposti i ludosti, bez obzira su te ludosti tipa penjemo se na planinu ili ne znam šta radimo, zavlačimo se u neke pećine ili ne znam šta god da volimo, vozimo mountain bike. Ja vrlo često ljudi koji se leče od zavisnosti od kokaina upućujem da se bave ekstremnim sportovima i kao po pravilu mi kažu da su se već bavili ekstremnim sportovima, mm-hmm. što je vrlo zanimljivo. Pa su tako ludi bordisti, skijaši, mountain bikeri, skaču iz svih mogućih aviona, padobrana, paraglidinga i slično, što je potraga za povećenom koncentracijom tog adrenalina, što je kod njih razumljivo. E sad, kod ovog TZV normalnog sveta, to nije razumljivo. Naći zadovoljstvo u sebi je toliko široko, pod uslovom da ne blenete u neki ekran. Zato sam govorila o VR-u. Zato što ako ste preopterećeni količinom dopamina koji morate da dobijete nekom, na neki veštački napad, kroz neku vrstu gadžeta, nije bitno kog, onda vi ne možete da se radujete kao što smo se nekad radovali nekim stvarima kojima smo se radovali. I neki poznati, ajde, i naši i strani naučnici će reći da je to onaj trenutak, ja sam slušala skoro nekog od naših profesora koji je pričao o tome kako je nekad bilo ushićenje kad deca nauče da voze bicikl bez dodatnih točkova, pa mislim onda se onako vidi vozim bez ruku. Današnja deca koja prelaze dnevno po 10 levela video igara ne mogu da kažu vidi vozim bez ruku, jer on dobija gratifikaciju sa svakim stizanjem na određeni nivo, ali i pod stresom tokom te igre. On dobija gratifikaciju, ali i pod stresom. I to ga čini na neki način, kako to mi zovemo, eskapizam, znači bežanje od realnosti u neku drugu realnost. Tako i konzumiranje određenih supstanci je potenciranje zadovoljstva koje možda ne bi bilo, od seksualnog zadovoljstva, koje ste pomenuli sasvim pametno, do svih drugih vrsta zadovoljstva. Mi želimo da potenciramo taj doživlje. Možda zato što je naš mozak bombardovan ogromnom količinom informacija koju bi neki istakli, i to se uopšte ne odnosi na klince, to se odnosi na sve nas. Ako stanete na autobusku stanicu i diskretno pogledate levo-desno, vidit ćete da ste vi jedan od retkih koji nema ovaj rad. Znate, svi će na kraju imati kifoze vratne kičme, znači odavde. Svi gledaju u ekrane. To je opterećenje mlade generacije koja baš ništa nije kriva, jer smo im mi kreirali sve te gadžete, i moja generacija i stariji od mene, koje ćemo možda sada zbog toga da prohibujemo, ali mislim da Bill Gates neće ništa doživjeti, nikakvu sramotu zbog svega toga. Hoću da kažem da smo mi omogućili jednu vrstu percepcije i jednu vrstu stvarnosti, ali da iza toga nismo razmišljali koliko će nas to obuzeti i koliko je nama to super. Ako to povežemo, koliko će nas koštati, i koliko će nas koštati. Ako sad to povežemo sa božanstvenim dijapazonom novodizajniranih psihoaktivnih supstanci, od novih, ajde kažemo, stimulansa do vrlo starih novih opioida, kako ih mi zovemo, koje spada recimo fentanil, koji odnosi živote po Sjedinjenim Američkim Državama zato što se proizvodi u jednoj azijskoj zemlji i kao takav ilegalan, mislim, može da napravi ozbiljan pomor i stiže i u našu zemlju, jer naši pacijenti su, kao što ste rekli, dovitljivi, pa će onda taj fentanil koji se koristi za pacijente koji su oboljeli od raka i lepi kao flaster, da lepe na jezik, mislim, i da onda ne mogu da budu detektovani nigde sem na Vojno-medicinskoj akademiji, da svojim roditeljima kažu, pa vidiš, detekcija mi je negativna, ne uzimamo opijate, a oni, mislim, se onako sa fentanilom lepkaju. To je jednostavno, u svemu postoji i moda, pa i u drogama postoji. Ako jedno vreme, u hipu vreme, da uporedite sa suknjom one Mary Quant ili kako se već zvala, mini suknja, koja je već propagirao, e tad je bio hašiš, onda smo nekako dopuzili za vreme Vijetnamskog rata do opijata, za koji kažu da je dosta doprineo da se opijati prošire na američko tržište. E onda smo otkaskali dalje i sad su trenutno u modi neke druge vrste droga. One jesu došle sa severa, zato što sever vazda depresivan, za razliku od juga koji je vazda baš mi je lepo, daj mi još nešto da mi bude lepše, da me smiri, a sever vazda kišovit, ko ova naša klima trenutno, žudi za nekom ekscitacijom, i onda nije čudo što su te vrste supstancije došli sa tog severa. Danas ima blizu 2000 novo dizajniranih droga. Dovoljno promenite jednu OH grupu i dok prođe zvaničnu svetsku legislativu, uključujući i našu, vi ste distribuirali jednu supstancu u svet. Ono što je opasno, to je da te ilegalne laboratorije mučkaju baš svašta.
i da mućkaju i stvari koje su potpuno, recimo, jedan od najopasnijih opijata, karfentanil, on je 1000 puta jači od fentanila, služi za uspavljivanje slonova i mislim, ako sad vi i liznete taj karfentanil, vi ste mrtvi, a kamoli nešto slično. E, ako se tim eksperimentiš i ako se to distribuira mladim ljudima i uopšte svim ljudima, mi smo onda u ozbiljnom problemu, jer darknet i uopšte distribucija droge je uvek inventivnija za korak ispred legalnih organa, nekad i pod njihovim patronatom ili znanjem, donekle. I onda, kako? Možda nekome negde, ja nisam ušte teorija zavere, ne, mislim, ne verujem u to, ali to je jedan ozbiljan biznis. I taj ozbiljan biznis donosi ozbiljan novac. Ne postoji zemlja koja nema problem sa drogama, niti postoji zemlja koja je rešila taj problem, niti će ga rešiti. I kad dogod imate biznis, vi ćete imati i tu vrstu problema i to je sasvim logično. E sad, pitanje je kako ćete se izboriti sa tim kao ličnost. To je, mi moramo pođemo od sebe, mi ne možemo da promenimo svet. Mislim, ne možemo da idemo da pucamo, mislim, zajedno sa ne znam čijim vojnicima po Afganistanu i da palimo polje, iako vrlo dobro znamo da bi to jedna moćna sila mogla da uradi za 5 minuta, mislim, sa svojom tehnikom. Ali neće. Jednostavno neće. I onda mi moramo da se prilagodimo, kao što jedna druga moćna sila ima na svojoj teritoriji ne znam koliko hiljada privatnih laboratorija ilegalnih i kojima se mućka sve i svašta, pa, znate, ta moćna sila je zabranila video igre na svojoj teritoriji ili TikTok, deci mlađi od 16-17 godina, sem 1 sat dnevno, je zabranila TikTok, ali ga je distribuirala u neku drugu sferu. Ja ne kritikujem sile, ja samo kažem da je to realnost i da je to biznis i da taj biznis dovodi anesteziranu na neki način jedan deo ili povremeno anesteziranu omladinu do željenog cilja, a to je da ne misli, da se ne buni, jel da? Da ne razmišlja kakva im je planeta, što negde divlja neki rat, što neće imati vodu, što je bitka za radno mesto svuda katastrofalna, što ne mogu da kupe sebi stan od prihoda koje imaju, što ne znaju kako će vaspitavati decu, što ne znaju kog će im pola biti deca i kako će izgledati život njihove dece, mislim, te dece, di dece. I mnogo je lakše ovako. Ako, mislim, ko bi rekao da ćemo tako lako stići do Orvela? Mislim, to je moje razmišljanje. Da je znao, pa mislim, on je malo dete za ono što je napisao, u odnosu na ono što se nama trenutno dešava. Nasmeja se u jednom trenutku kad ste rekli pacijent koji pokazuje, mama, tata, evo, negativan sam, nisam se drogirao. Desila mi se jedna situacija pre par godina kada sam dolazio na posao ujutru. Jedan adolescent mi je prišao kod lifta, ja sad ovako neformalno obučen, obučen. I prilazi mi kod lifta, verovatno misleći da sam ja tu negde njegovo godište, ne znam zbog čega. I dolazi i kaže, e, brate, jel možeš, molim te, samo da mokriš ovu čašu, kao, ako ti nije problem. I ja onako se okrećem prema njemu i kažem, molim te, 2 metra se udalji odavde da te ne bi sad prijavio, mislim, ne znam, prosto zatekao sam, ja sam još bio na specijalizaciji, nisam ni znao šta se radi u tom momentu. Paradoksalno, na kraju je došao na odeljenje na kojem sam ja radio, pa smo se i tu malo, radili smo na tome, što radili bi se rekla. Tom, da, eto, dobro. To mi je onako interesantna dobro, situacija. Dobro, transfer ste napravili posle toga, da. Jeste. Nije mogu da veruje da sam to ja. Elem, hteo sam, kad smo, eto, kod lečenja zavisnosti, negde čini mi se kao što su ova druga uvrežena mišljenja za zavisnosti, postoji to mišljenje da je ona neizlečiva. Lečiva bolest. Jeste, da je to nelečiva bolest. I to mi čini mi se deluje strašno demotivišuće na ljude koji bi čak i možda u nekom trenutku potražili pomoć ili porodica koja bi možda malo više radila da motiviše, ali ako vlada to mišljenje da je neizlečiva u tom smislu, čemu onda? E, sad mi vi recite, je li izlečiva ili nije izlečiva, kako je vaš mišljenje? Pa mislim, ona je, ajde da upotrebim jedan intermedijarni izgovor, a to je ona je zalečiva, ali mislim, ja lično poznajem pacijente i neki su bili moji, neki nisu, neki sam lečila periodično, ali znate kako vam je to, znate i sami radite u nekoj ustanovi, pacijenti obično prođu jedan ozbiljan set različitih lekara, sticajem okolnosti, ne samo njihovom voljom, nego danas leče kod jednog, sutra kod drugog i tako dalje. Ja imam pacijente koji više zaista ne konzumiraju droge i zaista su hiljadama milja daleko od toga.
imam neke pacijente koji pripadaju i, ajde da kažemo, kriminalnom miljeu, koji se kunu da ste im pomogli da se izvuku iz toga, i to je vrlo simpatično. Imala sam pacijenta, on nažalost više nije živ, ali je preminuo od jedne somatske bolesti, koji je vozio blindirani Lamborghini, što bi on rekao, sa crtom džiberizma, žute boje, i onda tako parkira negde u mojoj blizini i onda mi onako trubi i jako mo mahnem, on kaže, uđite slobodno, blindiran je. Onda ja uđem slobodno, blindiran je. Onda mi on pokaže kao najveći domet svog života da ima malog psa, mislim, po ulicu čovek koji, mislim, ima kriminala samo tako, iza svojih leđa. I recimo, to dečko koji uspio da se detoksikuje sa kokaina, i on tvrdi da je to uspio zahvaljujući nama i u bolnici i nekom stavu, ja se toga generalno uopšte ne sjećam. Sjećam njegovog brata, a njega se, na primjer, uopšte ne sjećam, da smo njega lečili jednom i nikad više. Ali do nekada do nekog stigne, kako bi se to rekla, da udica, jer svaka riba ima svoju udicu, da citira moju koleginicu dr. Kualčas. I sad je pitanje koju će tu udicu da zabacite. Ja nisam neki pecaroš, ali mislim, neke ljude izvučete. Za nas je jako veliki domet da oni naprave ozbiljne abstinencije od 5, 10, 15, 20 godina. I to je stvarno super, da osnuju porodicu, da naprave. Oni koji su mudri kažu, neću nikad reći više nikad u životu. Imam devojku koja je sada ozbiljna žena, koja 10 godina nije uzimala opijate i počela za vreme korone. Radi vrlo ozbiljan posao. Uh-huh. I sad dolazi kod mene, ona je okej. Ona dolazi da sebe proveri, kako ona kaže. I uvek traži, iako mi standardno radimo detekcije na droge, ona standardno uvek traži. Radi vrlo ozbiljan posao, mislim, onako granično, vrlo, vrlo ozbiljan posao. Imate ljudi koji rade na vrlo ozbiljnim mestima, vrlo visoko pozicionirani, koji radi tog posla zaista pokušavaju da izađu iz čitavog tog sveta i izlaze iz tog sveta. Neki izađu na supstituciji, neki izađu bez supstitucije. Jako je to individualno i dešavalo se ne mali broj puta da posle 10 ili 15 godina skliznu negde. I uvek kažu da je to bio jedan ozbiljan emotivni neki poremećaj, neki disturbance, nešto što ih je izvuklo iz cipela, što bi svakog izvuklo iz cipela, a oni znaju za taj model. Mislim, jednostavno, naučili su to, ostalo im je negde da će to da pomogne. Pa sad neće da uzmu heroin, neće da uzmu buprenorfin ilegalni, pa će onda sa njim da nastave. Ja ne volim uopšte u medicini, 1000 puta sam se uvjela da 2 i 2 nisu 4, nego su 72. I ne volim to, ja ljudima dajem nadu, mislim da je to okej. Okay. Možda ima malo veću dozu empatičnosti nego što se procenjuje trenutno u svetu, ali niti mogu da gledam ljude koji pate i koji su bolesne, i zaista mi je jako teško. Prvo, ne mogu gledam životinje koji pate, zato nisam postala veterinar, a drugo, ne mogu gledam decu koji pate, a onda generalno ne mogu da gledam ljude koji pate. Ljudi koji pate, u meni zaista bude neizrecivu potrebu da im pomognem. E sad, ako je to tako, onda vi morate nekome da ulijete nadu da on može sa tim i da on može iz te priče da izađe. Ne mali broj puta se meni dešava da mi uđu pacijenti koje dobro znam i samo ako skrstim ruke i kažem, kaži, šta si danas mislio? E, danas ću da izađem sa buprenorfin. A zašto? E, ne mogu više, doktorka, da se smaram, stvarno, znate, ne mogu da putujem, dosta mi svega. Ja kažem, to ti nije pametno. Znaš kako će to da se završi? Ne. To se završi tako što se on detoksikuje i posle 7 dana me zove telefonom i kaže, ali možete da me vratite? Reko, čemu smo razgovarali pre 15 dana? Ali vi morate da poštujete integritet te osobe. Ne smete da ga obeshrabrite. Da mu kažete, vidi, od tebe nema ništa. Jednom zavisnik, uvek zavisnik. Ajde sad lepo budi na toj terapiji. Jer svaka terapija i svaki lek ima svoje dobre i svoje loše strane. Ima svoje neželjena dejstva. I mene ponekad duša boli kad vidim neke ljude koje sam upoznala kad sam počela da radim i bili su mi prvi pacijenti i brinula sam se što nisu došli na kontrolu kao svaki lekar, pa ih zvala telefonom. Kasnite na kontrolu, mislim, početničke greške. A danas kad ih vidim i kad shvatim koliko se znamo i kad znam da su na tom na čemu su, obuzme me neka tuga, jer to nisu gratifikaciona zanimanja lečiti zavisnike. I imate utisak da radite u nekom rudniku u kome nikako da stignete do dijamanta. Stalno ugalj. Na sve strane vi prašnjavi, non stop, mislim, kopate, a nigde onog zelenog dijamanta, pa da se obogatite i vi. I nigde vas ne smatraju doktorom koji učinio čudo. Ali kad učinite nekad neko čudo, onda vas zovu. Ja sam imala dugo godina
jednu užasnu situaciju, da jedan pacijent koga sam retko uvažavala ili bio vrlo važan, zanimljiv i načitan i obrazovan čovek je na kraju posle svih lečenja i kod mene i kod drugih doživao početnički overdose i nisu ga spasli. Njegova supruga mi se do kraja svog života, ona je sticam okolnosti preminula negde oko korone, prva javljala za Novu godinu. I to je meni izazivalo krajnje pomešana osjećanja. I to je jedini čovjek kojom sam ja otišla na sahranu od svih svojih pacijenata, a što bi rekao moj kolega, svi mi imamo svoje parcele, mislim, na žalost, jeste crni humor, ali je istina. Mm. I ovaj, to je jedan osjećaj gde ste vi, stalno vam je u glavi da ste mogli da ga spasete. I onda igra sudbine, njegov brat dovede svoju ženu da se kod mene leči zbog neke druge zavisnosti i tako dalje, i nekako se opet vratim u tu porodicu koju sam tako dobro poznavala. To je nešto što vas opredeli u životu. Što imate utisak i da ste učinili i da niste učinili, ali da je neko cenio to što ste pokušavali. Svi smo zajedno pokušavali. I mnogo puta su me pitali, jel si upoznala nekad neku porodicu da je normalna? Ja kažem, jesam. Znači, potpuno normalna. Znači, svi su u vinklu, sve je super, svi odnosi, okrenuli smo ih na podstavu, samo što im genogram nismo uradili i jedno dete je problem i niko više. I kao, kako je to moguće? Preko to dokazuje da porodica nije apsolutno uvek ključna. Znači, ona je jedan od faktora. To nam se dešavalo, naravno nije pravilo, nažalost je izuzetak. Ali i to daje nadu i ja ne mogu, iako nekad duboko u sebi znam, i kad mi neko dođe i čak i kad mi dovedu nekog prvi put po nekoj preporuci i tako, puni ushićenja, ja kad čujem priču, ja kažem, ovo će biti teško. To je moj zapravo escape za ovo, ne da će bude teško, ovo će biti nemoguće. I imala sam izazov u praksi, dolazili su mi ljudi iz inostranstva koji su nudili ko zna šta da doniraju našoj bolnici samo da izvučemo nekog. U takvim situacijama, kad čujete celu priču, ja bih uvek pošteno rekla, to će tako i tako da izgleda. I moram da vam kažem da neće biti lako. Jer ljudi žele laka rešenja. Znate, ako neko obišao 16 švajcarskih klinika, nisam sigurna da će 17. beogradska da napravi bilo kakav iskorak. Vi ste terapeuti, znate koliko je to komplikovano i u drugim bolestima koje nisu zavisničke. Ali ljudi imaju pravo na nadu i ne smete da im nikad uzmete tu nadu. Mm. Ja nikad svojim pacijentima ne uzimam nadu. Ja sam ponekada, kako oni to kažu, postojano cinična i kao, dobro, lepo ste mi rekli prošli put, bili ste u pravu, ali ajde sad kao ponovo da se vratimo na tu substituciju, kao imali smo jedan izlet, kao bio je dobar i sad ćemo opet da nastavimo, znate me, znam vas i kao, ajde da se dogovorimo. I to je okej, okay. Mislim, meni je to profesionalno sasvim okej. Okay. Pomirite se sa tim da je i to bolje nego da neko ubrizgava u svoj organizam nešto što su tamo, ne znam, neki nogama u prljavom lavoru mešali sa paracetamolom i putovalo je tolike kilometre da bi stiglo do njihovog organizma. Mm. U svakom slučaju je bolje. Mm. A s obzirom da smo, evo, nekoliko puta već pomenuli da je vrlo teško naterati zavisnika da se leči, uopšte naterati ga da prizna da je zavisnik, moram priznati, iako se ne bavim time, to su najčešće stvari koje dobijam kao pitanje od strane prijatelja, poznanika i tako dalje, koji imaju zavisnika u porodici. I kaže, pa dobro, šta ja da uradim? Mm-hmm. Kako da privolim nekoga da se leči? Pretpostavljam da je to i najčešće pitanje kod vas. Verujem da nema nekog mislim da nema nekog jasnog odgovora, ali šta vi kažete kada vas tako nešto pitaju? Pa najčešće kažemo da toj osobi ne prete, da je ne ucenjuju i da probaju da nađu pregovarački kapacitet u sebi ili u drugima koji su pored njega. Pošto se nama često dešava, mi imamo savjetovalište kao i vi, i dešava nam se da dolaze članovi porodice bez osobe koja je problem, da se informišu kako to taj problem da reši. I onda sa njima rade naši edukovani terapeuti koji su obično iz branše specijalnih pedagoga, socijalnih radnika i tako. Znači, u prvom susretu s takvim ljudima obično razgovaraju lekari sa u dežurstvima. Ali ja to uvek zovem, to lepo pisala jedna moja koleginica iz Britanije koja je rekla da je privoliti zavisnika da sa vama komunicira jedan ples koji nije ni prljav ples, nije ni tango, nije ni valcer, to je ples u kome vam najčešće neko stane na nogu
i ovaj, ili vam jednostavno sklizne ili padne na patos, a vi ga ne uhvatite i slično. Izuzetno je teško. I za to, mislim, naravno da postoje edukacije, brze intervencije i tako dalje. Otvorena, zatvorena pitanja koje se ne postavljaju, motivacije iz različitih uglova i slično. Mi obično porodicama ovako na slepo i preko telefona preporučujemo da nađu nekog koji je najbliži toj osobi, a najmanje autoritet. Znači neko ko je vršnjak, brat od sestre, tetke, neki drugi iz škole, iz nekih dobrih starih vremena. I da ta jedna osoba ili dve osobe krenu prvo da razgovaraju sa njim. Nije loša taktika isto tako da ako postoji neki somatski problem, da se potencira, to rade često kod motivacije alkoholičara, koliki vam je pritisak, znate, pa ih onda na neki način skrenu na tu priču. Kod mladih ne pomaže to kao ne ideš u školu i loše su ti ocene. Mislim, to ljudi misle da pomaže, ali to uopšte ne pomaže. Mislim, to je ono kao da pa šta sad, ti će da mi pričaš o lošim ocenama. Mislim, i takve stvari, to ne. Ne pomaže ni nekakva gruba sila, ni ono vezeću ga za radijator, ni platit ću ljude da ga čuvaju 24 sata ili to nemoguće. Mi iz iskustva znamo da naši pacijenti izađu kroz prozor, vrate se, sednu i čekaju ovako kao lastavice, mislim, pored ozbiljnih obezbeđenja. Nasmijanu i nasmijani, viziti. Da, mislim, to uopšte nije problem nikakav. Kad mogu beže po zatvorima, kako ne bi mogli da beže, mislim, iz svojih kuća, pa čak iz bolnice, zato mi imamo kao rešetke i kao dogovor i kao kamere, ko izađe, molimo ga da se ne vraća. Znači, nema svrhe. Ali kako ste pričali o visprenosti, mi smo doktorirali na njihovoj visprenosti gde sve može da se sakrije droga, iako smo došli da se lečimo, mislim. Od papuča do paste za zube. Znači, sve smo naučili. Zato imamo striktna pravila kako treba da izgleda i pasta za zube i papuče. Nema više čičak papuče od kad smo bili delivery, mislim, u čičak papučama. E pa, ako je to sve tako, onda vi zaista uvijek kad imate nekog takvog morate da ga privolite zdravom logikom, a moja najzdravija logika je, ja nemam ništa protiv što ti nećeš sada, idi kući, popi kafu, lepo razmisli. Pre ili kasnije će doći taj trenutak kad ćeš želeti, ali mislim taj trenutak kad ćeš ti želeti će biti neki trenutak gde će te pritisnuti neka ozbiljna sila, mislim. A ta sila je najčešće zakon ili policija ili neki prekršaj. E sad bolje da, mislim, to sad kao prevaziđemo, preskočimo tu stepenicu i ti dođeš kod nas i probamo da ti pomognemo, ali imaš pravo da odustaneš, uvek im dajete odrešene ruke, mi ćemo da probamo. Ti uvek možeš da ustaneš i da odeš. Nikakav problem. Ustani i idi. Nikad ne ustanu i ne odu kad im to ponudite. Meni se nikad nije desilo da neko ustane i ode i kaže dobro, ćao. Dešava mi se da izađu ako vodimo neku raspravu gde vi nekog ubeđujete crno na belo da je uzeo supstancu, a on kaže nisam ja časna reč. I tako, pa proverimo jedno pet puta pa jeste. Onda izađu i onda se vrate posle izvesnog vremena. E sad trenutno imam jednu potpuno divnu igru sa jednim mladim momkom koji je kokainski zavisnik, koji se 4 puta lečio kod mene i svaki put bi otišao kad ja negde odem na neki odmor ili sam bila dežurna, on jednostavno napravi nešto i koleginica koja me menja ga otpusti ovako cak. I sad se pre neki dan javio pred moj odlazak na godišnji odmor da on hoće da dođe ovog puta bez uputa, neće da uđe u bolnicu, ja kažem važi i dođe i nije došao. I on je divan. Znači, on stvarno jednim ozbiljnim delom sebe želi da to prekine. A jednim drugim delom uopšte ne može da prekine to uzimanje kokaina i taj stil života koji njega ispunjava, jer on je dečko koji se nije ostvario i onda imate jedan privid kada izađe uveče i kada krene taj život, njemu se to tako sviđa. I onda smo pokušavali da substituišemo taj život. I njegov maler je u tome što on vojsku ili policiju za koju on misli da je, jeste i jeste, strukturalno jeste, ne može jer ga koči dijagnoza koju će morati da prezentuje tamo negde gde ga budu pitali. I onda, nažalost, i kad hoćete da pomognete u nekim stvarima, ne možete da pomognete, ali jeste izazov. To možda mene čini na neki način entuzijastom ili mlađom nego što jesam, jer obično moje koleginice internisti posle 30 godina kad se sretnemo negde pitaju kako možeš bre, ja više ne mogu, ono, mislim, i one pacijente koji imaju srčane udare i ono koronarno, ono, ne mogu da izdržim, hoću da umrem, idem da radim privatno, neću da gledam smrti u oči, ti gledaš ljude koji su izgubljeni. I to je pitanje percepcije, iz kog ugla gledaš. Ti znaš
neću da budem pakosna, ali je činjenica da lekari koji se bave bolestima zavisnosti uvek elegantno mogu jedan deo svog neuspeha da vrate pacijentu. Što ni jedan drugi lekar u našim branšama ne može. A pomenuli ste u vašoj dnevnoj bolnici radite sa saradnicima. Da. To su, pretpostavljam, najčešće članovi porodice. Šta su najveći izazovi sa kojima se vi suočavate na dnevnom nivou u radu sa porodicama? Jel im čini mi se da je teško njima da prolaze kroz sam proces lečenja, u nekim trenucima čak možda i teže nego za osobu koja je na lečenju bolesti od bolesti zavisnosti. To sam ja nekako, čini mi se, iz nekog kratkog perioda koje sam proveo na bolestima zavisnosti video, zato što u jednom trenutku dođe do tog momenta da se gleda šta je njihova odgovornost u nastanku, i to vrlo često ne mogu da svare. I evo, sad me zanima iz vaše perspektive, koji članovi porodice su najteži za saradnju, šta su najveći izazovi i koji moment u lečenju je onaj breaking point kada porodica samo digne ruke i kaže ja ovo ne mogu? A pa sad mi tu imamo, da, sve što ste naveli je vrlo slikovito i apsolutno tačno, mislim, kao da ste nas špionirali. A to samo dokazuje da i vaša klinika ima, uz moj dužni respekt, bar dvojicu fenomenalnih kolega koji se bave, doktora Lažitića i doktora Ivicu Mladenovića, bolestima zavisnosti, i koji to perfektno posao rade, a da ne pominjem kolege iz Paunove, naravno. I sve pohvale za vašu instituciju u tom smislu, i velika je stvar da postoje institucije kao što su vaša i naša koje se apsolutno nadopunjuju. Činjenica je da mi imamo dve vrste saradnika. Jedna vrsta su takozvani početničke greške, a druge su oni koji su umorni, jel tako? Ovi koji su umorni, oni... Moja najomiljenija, imam dve najomiljenije epizode. Prva epizoda je majka koju sam ubeđivala da stavi granicu svom sinu i koja je stalno prebogata beogradska porodica, oprostila jedan stan, oprostila drugi stan, opijatski zavisnik, oprostila 1000 različitih lečenja, iznaju iz kuće i radijatore. E, onda je njen breaking point bio muškatli iz dvorišta. Došla je kod mene i rekla, neću više da ga leči. Znači, ne interesujem, radite s njim šta god hoćete, šalite ga u komilu. Znači, što je uradio? Iskopao mi je muškatle, duple, one viseće, razumete? Ja kažem, dobro, to je super. A druga majka je bila potpuno, ona je bila edukativna i žao mi je, ja jako dobro poznajem, lečim njenog sina preko 20 godina, on je na substituciji, to je jedna srčana žena, vrlo obrazovana, isto iz jedne divne beogradske porodice, nema šta nismo prošli sa njim. Ona je jednog dana, ubeđujući ga da ostane u bolničkim uslovima, hospitalnim, striktnim, u kojima je bio 10.000 puta, mislim, otprilike, inače se neće vratiti kući, on je počeo da je manipuliše najgore. Rekao je, ubiću se. Ona je rekla, ubi se. A on je rekao, žalit ćeš. Ona kaže, i tvog oca su ubili, sticajem okolnosti su ga ubili, ako nije bio kriminalac. Dala sam mu 40 dana, daću i tebi. Mogu da živim bez tebe. Nemoj da mi iskušavaš. To je bio jedan tako težak razgovor među njima. Ja sam tako samo sedela ovako skamenjena i razmišljala da li će ona to da izdrži. Ona je to izdržala, on se vratio na odeljenje i ostaje. Ona je plakala narednih 45 minuta. Ja kažem, dobro, bili ste super. Ali sam mislila u sebi šta čoveka dovede do te situacije da gleda svoje dete u oči i da kaže daću ti 40 dana. I mislim, žao mi je što to nisam snimila, da sam to snimila, to bih mogla da puštam, naravno, da čuju roditelji dokle može da se stigne u tom nekom, gde su granice. Tako da tim roditeljima ja uvek kažem, ja vas potpuno razumem, molim vas, recite koliko ćete da se investirate, do koje granice. Mi smo već sve priče ispričali i već smo sve prošli. Oni koji su početnici i koji su, recimo, bračni partneri, ne idemo nikada na krivicu, idemo prvo na tehničku pomoć. Jer možete nam pomognete u tome da vodite računa da se lekovi koje ćemo dati zapakovani piju u određeno vreme. Jer možete da vodite računa kako izgleda njegov dan. Krećemo od najbasic stvari. Apsolutno. I onda im podižemo lestvicu, da li mogu da učestvuju. Kad im podignemo dovoljno visoko lestvicu, a pacijenti su detoksikovani, onda ih, recimo, šaljemo kod moje koleginice koja je specijalni pedagog, inače edukovani psihoterapeut porodični, da radi zajedno sa njima. I po pravilu se potpuno oduševe s njom.
ili ih onda kada završimo šaljemo u dnevnu bolnicu da rade zajedno. Jer je potpuno nemoguće, oni bi sad želeli, mnogi roditelji bi nekad želeli da pričaju o svojim greškama ili mogućim greškama, a on nije da se sad raspada, kako oni to kažu kolokvijalno od krize, ali mu je loše, mislim, on se sad na primjer skida s nekog ilegalnog buprenorfina, ima jezu, muka mu je, povraća mu se i sad mu neko sad tu priča, znate, ali on je bio divno dete. Ja. Znači, ne znam šta se desilo, ja kažem, o tome ćemo kasnije kad mu bude bolje. Ali vi morate sada da mi kažete gde sam ja pogrešila. Rekom, ma nigde niste pogrešili. Mislim, i onda kao izađe iz ordinacije, kažem, ja vas razumem, ali molim vas, on se sada detoksikuje, razumete, sad mu uopšte nije potrebno da preispitujemo vaše greške. Naravno, ljudi su neuki, ja to razumem, meni je to okej, ne, nema, ali ima i vrlo manipulativnih članova porodice. Ima sam imala jednu gospođu koja je vrlo manipulativno pokušavala da sakrije da njen suprug zapravo u recidivu. I kad sam ja to na kraju nju suočila sa tom činjenicom, onda je ona rekla, pa dobro, pošto ona radila kao neki terapeut u Sjedinjenim Američkim Državama, kaže, znate, normalno u Americi se svi drugiraju. Sam mi pogledala i rekla, znate, gospođo, čak ni u Americi, protiv koje vi imate nešto protiv ili nemate, nije niti dozvoljeno, niti normalno da se svi drugiraju. I tražila sam da bude neko drugi saradnik. I kad je došao njegov otac, mi smo tu priču izgurali, sasvim mirno. Znači, nju smo sklonili. Nekada oni mogu, nekada ih najčešće opravdavaju i pokušavaju da sakriju njihove recidive. Lažu kao mala deca, mislim, gore nego pacijenti. Pacijenti uglavnom ne lažu za takve stvari. Kad naprave recidiv, 90% njih sportski prizna. Mislim, znaju da ćemo ih i ovako i onako detektovati. Prema tome što sad ima od toga da me laže, mislim, nema ništa. A članovi porodice, najgora kategorija su takozvani telefonski članovi porodice. Oni zovu telefonom i iz, recimo, Crne Gore i kažu, znate šta je sada sa njim? On se čudno ponaša. Ja kažem, a kako znate da se čudno ponaša? Pa, rekla nam je ćerka preko telefona. Rekao, vi ste gde? Pa, mi smo u Crne Gori. A rekao, kad ćete doći da zajedno radimo? Pa ne znam. Ali vi morate da obratite pažnju. On možda uzima ne znam šta. Ja kažem, hvala. Onda me zove posle 3 dana. A je li bio? Znate, nema ni ono, dobar dan, doktorka, kako ste? Ja onda kažem, bio. Kakvo je njegovo stanje ako hirurg? Stabilna. Stabilna. Kao intenzivna nega, znate ono. Njegovo stanje, da ste to naučili inače kod nas na intenzivnoj nezi, da jer tako je najlakše da nekad članovima porodice, pogotovo članovima porodice koji autentično zapravo nisu zainteresovani. Imate one koji su stvarno zainteresovani i pitaju, izvinite, kako je, jel mu bolje, kakve su mu analize, znate, kao ono, kao nema HIV i slično. Vi vidite neku duševnost iza toga. Kako je zovu kao da smo sada na call centru. I onda kad je čula to stabilno, onda je rekla, rekao, molim vas, ako može ćerka da dođe, mislim, lakše ćemo s njom komunicirati. Interesantno mi je to da slušam, jer mi nekako na dečijem odeljenju i na klinici na kojoj radimo, najviše radimo sa roditeljima i ja znam do koje mere roditelji mogu da budu, čak i da kažem, prepreka u lečenju sopstvene dece koje su doveli da lečimo. I to onda, mislim, potpuno se prepoznajem neke od naših slučajeva koje smo imali, pa to su bile situacije od, naravno, pravdanja, davanja novca za kockare i tako dalje, pa čak i do švercovanja različitih supstanci i do švercovanja upaljača koje, mislim, možete da zamislite upaljač na dečijem odeljenju što može da napravi. Da li vi možete zamislite heroin u torti koju su nosili roditelji? Ne mogu, da, ne mogu. Ili u čokoladi najlepše želje, na primjer. Da. Neverovatne stvari. I nekako, evo, privodimo celu epizodu kraju, a ne možemo da se ne dotaknemo ovih ponašajnih zavisnosti koje smo pomenuli na početku. Mi smo i planirali da napravimo jednu posebnu epizodu, mislim da zaslužuje, i pozvaću jednu vašu koleginicu da o tome priča, pogotovo kocki. Čini mi se da je to sada problem, jedan od problema broj jedan kada govorimo o ovome, ali me zanima da li vi u Drajzerovoj se bavite lečenjem tih takozvanih behavioralnih zavisnosti i da li tu postoje neke zanimljivosti, trendovi koje uočavate u poslednjih, da kaže, 50 godina? Pa da, kod nas se kockom bave podjednako dugo kao i u vašoj ustanovi kolege i koleginice u okviru dnevne bolnice, s tim što sad postoji taj nekakva strukturisani upitnik, mislim, za pacijente koji su kockari, prevalentno kockari, i oni se odmah automatski upućuju kod njih na njihov odsek i onda u tom odseku se odlučuje da li će se oni detoksikovati, na primjer, odnosno ajde sad detoksikovati, lečiti u zatvorenim uslovima ili u otvorenim uslovima, i postiže se neka vrsta terapijskog dogovora, sporazuma
i sa članovima porodice i slično. I jeste, kockanje je u porastu, te neke procene su dosta onako poražavajuće, oko 90 do 100.000 se smatra da imamo ljudi koji se, su skloni rizičnom kockanju, odnosno zavisnosti od kocke i igara na sreću. To je jedan opseg. Drugi opseg je da mi u našem centru za mlade uglavnom lečimo ljude koji su zavisnici od interneta i drugih behavioralnih zavisnosti, ali najčešće ipak od interneta i društvenih mreža. Zajedno sa mladim ljudima koji su zavisnici od marihuane, uglavnom kroz grupne terapije koje su naravno odvojene i jedni i drugi to rade i grupno i individualno. A imamo poseban opseg koji leči posebno ljudi koji recimo su iz penalnih razloga poslati kod nas, da se procenjuje da li je u pitanju zavisnosti ili ne, kroz odsek za mere i sankcije, kako mi to zovemo. Tako da, što se behavioralnih zavisnosti tiče, ljudi se manje javljaju nego što mi imamo taj problem. Naročito kad su video igre u pitanju i društvene mreže. Da li će to se pojaviti, ne znam kako je u vašoj ustanovi ili ne, i kada će to isplivati na površinu, ne znam. U nekom trenutku svakako hoće, ali je to prilično licemerno, njihovi roditelji prilično vremena troše isto tako na tim društvenim mrežama i procenjuje se da u Srbiji sigurno troše negde na društvenim mrežama oko 2,5 sata. Jedan ozbiljan deo stanovništva, preko 70%, koliko i u svetu. I to je ono što me strašno izluđuje. Znači, ako je majka na Facebooku 2 sata, to nije problem, ali zato dete na TikToku 3 sata je veliki problem. Da. I to su ti dupli standardi koji nas ne vode nigde. Jeste, ali valjda roditelji neće da priznaju sebi, ali imaju tu nomofobiju, jel, zavisnost od mobilnih telefona, neće da priznaju da oni to imaju, nego nekako se stalno baca to blato na decu, deca su kriva za sve, a u suštini, mislim, mi smo im to definitivno omogućili, to je činjenica. Tako da mi to lečimo, ali hoću da kažem da bez obzira na kampanje i bez obzira na nekako zvanično interesovanje, fon koji ide kroz našu naciju, da imamo problem sa tim, ljudi se još uvijek ne javljaju ili se javljaju na neki način sporadično. Tako viđam da vaše brojeve telefona na svim kladionicama sad. Da. Mi imamo jednu vrstu edukacije svih ljudi koji rade u kladionicama i to traje nekoliko godina, da prepoznaju zavisnike od kockara, od kocke, i da ih na neki način regrutuju i zamole ili da im daju molim naše vas, flajere. Izvinite, ali da li se to dešava? Da li se jednoj kladionici isplati da da regrutuje zavisnika? Možemo neverbalnom komunikacijom. Da, razumeo sam šta hoćete da kažete. Ali, eto, drugarica preko koje smo istupili u kontakt, Milena, koja takođe je na specijalizaciji kod vas u Drajzeru, mi je rekla za taj vaš projekat edukacije zaposlenih u kladionicama. Ne znam da li je to bila vaša ideja ili ste je preuzeli od negle. Meni to zvuči sjajno kao zamisao, vaša svaka vam čast, meni to stvarno zvuči sjajno i nekako utopijski. Da, ali onda sa neke druge strane, kad razmislimo malo o, u stvari, o cost benefit takve vida tretmana, upravo dovodimo do ovog pitanja da li se uopšte to ikome isplati. Da. Nama, ono za što smo, mi pokušavamo da se založimo, to je da se spreči makar reklamiranje. Mm-hmm. Makar to. Pošto se ne reklamiraju druga alkoholna pića izuzev piva, i nema ih zvano kod nas, onda bi makar reklamiranje i uplitanje ljudi koji su poželjni u našem VIP-u u taj proces bi moglo da dovede do toga da, mislim, se ljudi možda ređe opredeljuju. Ovako, ako vi, jednom je pametno primetila moja koleginica koja vodi inače tu dnevnu bolnicu, zašto mi našim pacijentima dozvoljavamo da gledaju fudbalske utakmice na odeljenjima, i onda sam se jako plitko zamislila, rekla da ti si u pravu, jer svaku fudbalsku utakmicu prati u reklamama neka kladionica. Ja kažem, ti si u pravu, daj zamisli sad da zabrinemo pacijentima koji su zatvoreni intenzivni nezi da ne gledaju, još recimo, svetsko prvenstvo u fudbalu. Da, pa mislim, pobili derbi bi nas tamo, da, mislim, naravno. Ali ne znam da li je strukturalno u pravu. Da li je problematičnije reklamiranje ili način reklamiranja? Ja nisam siguran. Način. Tu ste potpuno u pravu. Zato što je toliko afirmativan da prosto poželite da potrčite tamo. Tako je. Prosto porodica, mama, tata, sin, svi ćemo da pijemo pivo i svi ćemo da gledamo kladionicu i da navijamo i zajedno smo i nosimo iste dresove, i ako nam se porodica raspada, to je nešto što će da nas ujedini. Da, ali imate takve reklame za alkohol gde otac sa tugom se seća sina koji je napustio dom i otišao u veliki grad i jedino što ih povezuje pivo. Da. Znači, mislim, tako da to su vrlo pametne sa psihološke tačke gledišta, behavioralno,
tangentiraju upravo ono što je kod zavisnika i jeste, a to je da povučete i emocije i porodicu i da normalizujete tu situaciju kada postane sastavni deo vaše stvarnosti. Jeste problem što kad zaređate, ja to uvek pitam u školama, je li imate u blizini pekaru ili kladionicu? Najčešće kažu i pekaru i kladionicu. I imate maloletne dilere koji, odnosno punoletne dilere koje maloletnim licima uplaćuju tikete. Što je onako isto opšte poznato među decom. A da li se bavite ovim drugim zavisnostima? Uvijek sam se pitao gde se to leči. Zavisnost od kupovine, zavisnost od seksa, od hrane, od tako nekih poroka. Što se tiče zavisnosti od seksa, to jako retko nam se javljaju ljudi. Iako ona postoji i negde se procenjuje da je negde oko 3% recimo anglosaksonskog stanovništva na severnoameričkom kontinentu boluje od ove vrste zavisnosti. Ja sam slušala nekoliko interesantnih stranih predavanja o tome, moram priznati da sam mnogo naučila, ali takvih pacijenti nam se zapravo ne pojavljuju. Što se tiče zavisnosti od hrane, isto tako ne, kao ni zavisnosti od šopinga, kao ni od recimo zavisnosti koja je relativno novija, a to je zavisnost od tetovaža, koja je sama po sebi zanimljiva, jer sam proučavajući malo to za potrebe nekog predavanja videla da istraživanja potvrđuju da ljudi koji se često tetoviraju mnogo i nekritično. Imam pacijentkinju koja je potpuno zamenila zavisnost od heroina, zavisnost od tetovaža. I ona sada izgleda kao crtani film. Mislim, lepa devojka, ali eto. Da se luči oksitocin pri, naravno, tetoviranju, jer imate bol, mada mnogi moji pacijenti tvrde da nisu uopšte osetili bol, ne znam kakve su to tetovaže, i da taj oksitocin, kao poput onog oksitocina koji se luči kad se žene porađaju, ima vrlo presudnu ulogu u nekom zavisničkom delu. I to i nije čudo, jer se oksitocin negde vezuje za neke neurotransmitarske modele i proces stvaranja zavisničkog obrasca ponašanja. I zato to daje kao neku vrstu objašnjenja zašto neki ljudi iz jedne u drugu, u treću tetovažu idu, kao da prave neki reinforcement. Stalno im se luči taj oksitocin, onda oni dožive neko zadovoljstvo, onda idu opet da se tetoviraju opet i opet. Ali bez obzira koliko su naši pacijenti oslikani, oni ne vide to kao problem. Vrlo često ne vide. Mada mi se čini da to polako li sigurno izlazi iz mode. Kao recimo ljudi za koje se smatra da su zavisnici od teretana, bodybuildinga, što nije, kao što znate, nigde klasifikovano, ali se o tome priča i spekuliše. Ili zavisnici od baš ekstremnih sportova, vrlo, vrlo ekstremnih sportova. Ali rekli ste da se bavite društvenim mrežama. Odnosno, i zavisnost od plastičnih operacija koje ja obožavam. Da. Jao, imaju odlične serije u tom smislu. Yes. Da. Ali rekli ste da bavite se lečenjem zavisnosti od društvenih mreža i meni samo to, evo, lično me zanima. Radim sa dosta adolescenata i kada god razgovaram sa njima, kada nekako prođemo kroz ove stvari zbog kojih su došli, a onda se malo prebacimo i na taj aspekt, i nisam do sada upoznao nijednog adolescenta koji ima screen time manje od 6-7 sati. Čak i razgovarajući sa jednom devojčicom koja ima 11 godina, ona meni kaže, pa dobro, ali šta ja da radim, mi svi izađemo napolje i sednemo u krug i svako je na svom telefonu i onda odemo kući. I ja kažem, pa dobro, draga ti, da li vi išta pričate? Kaže, pa ne. I onako kroz smeh, njoj je to sve potpuno normal. To je the new normal. Ja ne znam šta je tu lečiti. Dobro, to postoji stara psihijatrijska, ako narušava funkcionisanje, da, lečiti. Jasno je svima da ukoliko dete vrši nuždu u stolici, ne može da ustane, ne može se odvoji, ne može da spava i tako dalje, da, ok, lečiti. Ali gde je, jel imate neku arbitrarnu granicu, koji je screen time, šta je to što u stvari kvalifikuje nekog adolescenta da se leči? Pa ipak ga kvalifikuje to da, šta ga kvalifikuje? Nekad ga kvalifikuju roditelji, mislim, koji dođu tako zabrinuti najčešće, a svoje telefone... Pa oni budu zabrinuti za 3 sata i za 2 sata. Oni budu zabrinuti za 3 ili za 2 sata. Nažalost su, gledajući ovako, kako bih rekla, mišljenje svetskih arbitara na tu temu, oni ipak smatraju, uvek se vrate na to, da bitno remeti funkcionisanje osobe, da bitno remeti, znači da je remeti u nekakvom mentalnom, socijalnom, emotivnom, profesionalnom, školskom funkcionisanju. E sad, to je vrlo, vrlo, vrlo rastegljiv pojam, iskreno rečeno.
Meni je veći problem šta gledaju i na šta troše vreme, nego što, naravno da mi je problem što troše vreme. Moja majka ima jednu uzrečicu, kaže, može da bude jedno kreativno gubljenje vremena. Ona je to uvek tako nazivala. Kreativno gubimo vreme. Znači, radimo nešto, a gubimo vreme. To nije loše. I ja sam pristupnik toga kreativno da gube vreme. I to mi sam govorila. Ja apsolutno nemam ništa protiv bilo kakvih gadžeta. Ja, jedini problem je u tome što oni ne mogu neke naše, neka čula da imitiraju. Znači, nemaju miris, nemaju ukus, nemaju prave, koliko god da je dobar taj display, one ne odgovara realnosti i prirodi i na kraju nemaju dodir. I ne možete da imitirate virtualnu stvarnost pravom stvarnošću. Taj dodir je beskrajno važan. Ne možete da ga dobijete touchscreenom. To smo dokazali sad kroz koronu, gde nam je najvažnija stvar bio zagrljaj i poljubac, koji su nam tako lepo uskraćivali, većini nas. I mi smo se toga vrlo držali, jer smo smatrali da to tako treba. A onda smo počeli, čim je to na kraju prestalo, da se grlimo i sad se samo tako grlimo da to nije normalno. Što je dobro, mislim, što je ljudski, jel tako? I treba, i ljubimo se, i to neka tako ostane. E sad, kako tu decu da izvedete iz te priče? Pa pametno, a ne nekom zabranom. Ponudite im nešto što će još biti, njihov mozak zaista jeste bombardovan. Što rekao profesor Rajević, koji se bavi neuronaukama i eto, naš najpoznatiji stručnjak za to i sigurno kompetentniji od mene, to ode negde u duboke moždane strukture, to bombardovanje tim informacijama. Deca to ne mogu da obrade, ali ako vi njih inspirišete nečim, ako izaberete sadržaj koji je blizak vašem detetu, ima ga na internetu, ali imamo i komparaciju sa nečim u prirodi, njima će se to dopati. Ali meni je jako žao, morate da se bavite svojom decom. Ne možete da stalno sedite u fotelji i da deklamujete da je neko drugi kriv. Morate da se bavite. Što ste ih pravili? Ima divna reklama i bit ću pakosna do besvesti za Durex, da se dete valja u samoposluzi i traži strana reklama i traži ne znam šta i majka ne zna šta će s njim, a jedan par ovako stoji sa strane i kaže nisu koristili Durex. Mm-hmm. To je to. Činjenice da su deca božanstvena stvar, ko voli decu nema snage da ih vaspitava, što rekao Duško Radović, ali ako već mora da ih vaspitava, deca se nikad uglavnom ne rađaju zla i pokvarena, ali ih roditelji pokvare, e onda moraju da ulože jedan ozbiljan kvotu energije, lepote, interesovanja i autoriteta da od njih ispadnu ljudi kakve bi oni možda želeli ili što bi rekla zajednica kakve bi mi želeli da imamo kao pokolenja, što je mnogo bolje nego kakve bi oni želeli. U tome će napraviti mnogo grešaka, ali nikada neće napraviti grešku koju ih dovoljno vole i ako su dovoljno zaštitnički prema, i da se u njihovoj kući da deca uvek osjećaju dobro. Ali ne da se osjećaju dobro iza četiri zida sa čuvanom rečenicom, ja se izvinjam, smem da ti se obratim ili ne remetim tvoj sada mir, lični prostor, jer nisi zauzet ili bi bio ljubazan da dođeš na ručak, mama skuvala ćufte. Nego da se ponašaju prema deci kao prema ravnopravnim članovima zajednice, ali ne da se sa njima druže. Mi se ne družimo s njima. Pa onda u skladu sa tim ćemo se dogovoriti o pravilima. Ako se do četvrte godine dogovorimo su pravila neprstu šteker, jel? I nećemo preko terase da donesemo hoklicu i da se bacimo dole i 99% dece to ne uradi, onda i o svim drugim pravilima možemo da se dogovorimo. Ali mi ne smemo da ih kršimo. Onda ni mi ne smemo da se deca vaspitavaju primjerom. Znači, to je najbolje moguće vaspitanje i najautentičnije vaspitanje. Ali moramo da trošimo to naše pakleno vreme, ne samo na frizure i na nokte i na sve ostalo, nego moramo da trošimo na njih. U suprotnom ćemo doći u jednu situaciju u kakvu povremeno dolazimo i onda se tako strašno čudimo i strašno nam je neprijatno i ne znamo kućemo i šta ćemo. Ja stvarno zato ne osuđujem decu zato što gledaju telefone. Jer mi smo im kupili najskuplji Apple, na primjer, i mi smo im to omogućili. Stručnjaci kažu do šeste godine deca ne treba da nose telefone. Ja sam slušala jednog oca koji je rekao da ima dvoje dece koji idu u srednju školu, ne, u osnovnu školu i ne nose telefone. To je bilo pre ovih nesrećnih događaja u našoj zemlji, traumatičnih i užasnih. I da njegove deca prolaze pakao. Ali on istrajava u tome i uči ih da to nije dobro za njih, da mogu da ih koriste kod kuće i da mogu da ih koriste određeno vreme i za određene sadržaje. Ta deca su verovatno za svoje vršnjake mali monstrumi, ko zna kako ih zove. Da, i sve ostalo. I ko zna kakvo vršnjačko nasilje oni trpe zbog toga.
Ali on tvrdi da oni istrajavaju. Ja nisam pobornik ni toga. Mislim, nemojte da izdvajate decu... I to je neki ekstreman primjer. To je potpuno onda, ekstreman. Mm. Nemojte da izdvajate decu na takav način. Ali najteže je da se vi potrudite i ponudite sadržaj. Pa mislim, taj internet ima toliko zanimljivih stvari koje mogu deca da nauče. Oni su kao mali sunđeri. Njih mnogo toga interesuje, ali morate da im otvorite aplikaciju ili nešto da bi oni videli i njima će se to dopasti. I ja sam slušala kako, recimo, primenjuju gadžete za učenje hemije ili tako nečeg i kako prave čitave priče o periodnom sistemu koje su bazirane malo na aplikacijama, malo na igri, malo na razmišljanju, da bi približili deci nekakve suvoparne podatke koje uče u školi. A oni stvarno uče hiljade suvoparnih podataka koji možda za praktičan život i nisu neophodni. Jedini način je taj. Naravno, nisam ni pobornik toga da sede 7 sati za telefonom ili za ekranom na laptopu i da igraju do besvesti igrice, ali to je pitanje dogovora. Ali u tom dogovoru moram i ja da učestvujem. Znači, ne možete da kažete deci do 10 sati da sam i kod kuće, a ja sam u 11 negde. Znači, ne mogu ni ja da budem u pozorištu, a da nisam rekla da sam otišla u pozorište. To je najbolje bila moja mama kad je jedna od nas zazvala, moja čerka i ja sedimo u Ruskom caru, jedemo kolače, a ona zove prvo nju na telefon i onda kaže, dobro, mama ti je na dežurstvu, što naravno nije tačno, a gde si ti? Ona kaže, bako, 100% smo ti rekli gde smo. Mislim, to je taj nedostatak percepcije gde je ko od ukućene. Pravila koje važe za roditelje, moraju da važe za decu, inače nema pravila. A život se bazira na dogovoru. Ne bazira se na naredbi, nego na dogovoru. I onda će biti i dogovor oko mobilnog telefona ili ga neće biti. Mm. Jako ste lepo to rekli. Baš smo se u prošloj epizodi gde je gost bio pisac za knjiga za decu Uroš Petrović upravo bavili time šta je moguće deci ponuditi, a da nije u stvari samo zabrana. U stvari uskratit ćemo ti telefon i ostavit ćemo te tako da bleneš u plafon jer nisi dovoljno kreativan da sebi organizuješ vreme. Ne, to je uloga roditelja. Tači. I to je taj dogovor o kome sve vreme pričate. Znači, dogovor i strukturacija vremena mogu biti zamena za društvene mreže i to je jedini način da se dete animira u istoj meri, inače ćete ga smarati. Nažalost, tako je. Čini mi se samo i u radu sa roditeljima primećujemo da i roditelji često nisu svesni da su oni deo cele te priče i da njihova sebičnost i da njihova nemogućnost odvajanja sopstvenog slobodnog vremena za svoje dete u stvari uzrokuje sam problem. Ja ne volim kada se roditelji kritikuju, ali me još više nerviraju kada roditelji kritikuju decu. I kad kažu, ma to su sad ovi mladi, to su oni, tako. Ne, nije samo to. Nije samo to. Vi ste isto deo cele te priče. Naravno, ali znate, škole, roditeljstvo, to su pametno započeli UNICEF, UNODC i tako dalje, ali ljudi neće da dođu u te škole. Mislim, nigde ne piše kako izgleda roditeljstvo. Neko može da pročita knjigu Vladete Jerotića o roditeljstvu i to je jedna sjajna knjiga gde on upravo akcentuje ovo čemu smo mi pričali, ali 99% ljudi to neće pročitati i oni će praviti sve moguće greške. Mislim, sve od princeze do barabe, pravit će diktatore u svojoj kući i pravit će, postrojavat će decu ko male vojnike. Znači, ići će u ekstreme, radit će svašta, uvek će negde pogrešiti i to nije strašno. Bitno je da ne naprave istu grešku više puta. Jednu grešku da naprave, to nije problem, ali ako stalno prave iste greške, onda će se jednog dana suočiti sa onim što su stvorili. Ali roditelji su beskrajno sujetni i ne dozvoljavaju da im se kaže. I uvek... oni će vam ovako tet reći, ja slušao sam vas i baš ste sve to super rekli, a ja sasvim slučajno znam da njegov sin puši marihuanu i to zna ceo kraj i mislim on po tom pitanju ne radi ništa. Na primjer. I mislim nema veze. Znate, to vam je kao, Srbi pate od onog što kaže Emir Kusturica, od prvog do drugog hranjenja imaju amneziju. Znači, neću da primetim šta ja mogu da uradim, ali ću da primetim da je neko drugi za to što ja nisam uradio kriv. Uh-huh. I ako bi moglo da bude da ceo svet bude kriv, znači ja neću da bacam đubre i da ga selektujem po kontejnerima različitim, ali ću da primetim da je država kriva zato što nije stavila te kontejnere ispred, baš ispred moje zgrade.
to odatle ide. Ja uvijek tvrdim da je suština svakog života u bacanju đubreta. Ako se dvoje ljudi dogovore, žive zajedno, prvo se dogovore ko će baciti đubre. Pa onda ako se dogovore ko će baciti đubre, onda ćemo da idemo na sve one više nivoje empatije, ljubavi, poštovanja i svega ostalog. Ali jako je teško zagledati se u svoje dvorište i reći, ok, pazi, ovo sam mogao da odradim i drugačije. Možda bih mogao sada da ne gledam ovu utakmicu sa drugarima, nego da uzmem svoje dete i da idem da igram loptu. Ja živim u kraju, videli ste, koji je okružen parkovima i bezbednim igralištima, ograđenim sa svih strana, sa mekim podlogama, da slučajno neko ne odare koleno. Ja tamo ne viđem nikoga. E, posle ove tragedije počela sam da viđem decu. Jedno kraće vreme sad su opet povukli u ilegalu. Ja tamo ne čujem čuvenu srpsku rečenicu od pre 20-30 godina. Nikola, dolazi na večeru, nemoj da ti ja siđem. Mi imamo toliko fudbalskih i košarkaških terena koji zvrje prazni, na kojima se niko ne igra. Zato što ne postoji kultura da se deci kaže, e, ok, igraćeš se sa tim i tim toliko, sad izađi napolje, pokupi drugare, idite da igrate fudbal ili košarku ili radite nešto pametno, kreativno, gubite vreme. Ne, ili uzet ću ja tu loptu, idem sa tobom, da ja igram košarku sa tobom, i to će možda i meni da koristi, ili ću makar da navijem za tebe. Amerikanci imaju tu, oni su sportska nacija, oni imaju, znate, ono, roditelji kad se svi skupaju, njihova deca igraju bez obzira koji glup sport, pa svi roditelji zajedno navijaju. Mislim, koliko god da je glupo, to jača jedan kolektivni duh neke zajednice. Ta zajednica prepoznaje taj neki šljak klubić u kom igraju sva naša deca, ali oni svi dođu sa onim na i svi navijaju i žale se na sudiju i forsiraju trenera i slično. I to je nekad bilo i kod nas. Mislim, to je bilo normala. Danas to nije. E pa to je to, odreći ću se nečega zarad. A gde ćete veće bogatstvo, tome svedoče Jevreji svakako najviše uz potpuni afirmitet te nacije koji uvek ulažu u svoja pokolenja, u svoju decu. Ali interesantno koliko ste i vi primetili koliko roditelji mogu da budu sujetni i koliko ukazivanje na njihove greške može da iziskuje 6 puta više posla nego rad sa detetom koji ima problem. I evo, asociralo me to na jednu situaciju od pre neki dan gde otac govori u prisustvu sina, on je slab, on je slabić. Užasno. I sad, mi znamo da je zlostavljanje fizičko, emocionalno, šta, ali ovo su te neke granične stvari koje, kao da mi je, ono, zatreptalo mi oko u sekundi kad sam to čuo i sad je meni posle toga trebalo 45 minuta. Da bildujete njegovo samopouzdanje. Da ja iz najrazličitijih, da umotam u 6 različitih mašni i folija, da ja objasnim zašto je loše u prisustvu deteta reći da je on slabić ili kakav, mislim, bilo je on je čudak, slabić i tako dalje. I onda se mi bavimo tatom ili mamom. Yes. Bavimo se tim stvarima umesto da bismo u stvari trebalo, a znam koliko je to bitno, zato i prihvatam da se uhvatim u 45-minutni kontakt i koštac da bih to objasnio zašto je to pogrešno. I onda sad vratimo se na problem i kao, a vi stvarno mislite da je to toliko strašno? Da. I ja kažem da, stvarno mislim da je to toliko strašno, gde dete koje ima već neki problem izopšteno iz svog okruženja, izopšteno iz društva na neki način, ima problem u funkcionisanju i zamisli dođe kući i tata mu kaže, e, ti si slabić ili ti si glup ili mislim sa šta je sve bilo, ne znam ti nije. Zato mi to radimo grupno, jer smo shvatili da nas to beskreno iscrpljuje. Pa znate. tako je. I onda kroz grupnu terapiju radimo to. Imamo i neke, recimo, koleginice koje rade u Centru za mlade, imaju grupu samo za roditelje i saradnike. Zato što, mislim, 10.000 puta ponovljena rečenica stigne do mozga, ali je lakše ako 10.000 puta ponovite grupi roditelja nego jednom, jer mislim, to je gubljenje vremena. To je ono što ste rekli. Sad, činjenica jeste da su oni nagazne mine i da oni nisu uopšte svesni koliko. Ja sam imala majku koja je uporno svog sina, koji je uzimao zaista samo marihuanu, nazivala narkomančina. Ja kažem, ali zašto taj izraz? Zato što je narkomančina. Ali kako, to je tako iritantno. Kako ne shvatate da je iritantno? Hoću, namerno ću tako da ga zovem. Rekao, šta ćete time da dobijete? Mislim, nema odgovora. Znači, to je jedno ponižavanje i vređanje. Ona na taj način vraća to što je ona doživjela nekakav bol zbog toga što je njegovo ponašanje takvo i takvo, pa je, a kad je trebalo, umjesto da sarađuje, ona je njemu plaćala put po Evropi za njega i njegovu devojku. Kažemo, ali ne nagrađuju se pacijenti.
ne možete da, to smo imali godinama dok su, dok je naše stanovništvo, ali da kažemo, bolje ekonomski stajalo, da nagrađuju osobu, izađe sa odeljenja i kao sad će mama da mu kupi sat ili kola. Ja kažem, ali šta nagrađujete? To što je došlo da se leči? I onda posle toga ide odmah krivica iza toga ako napravi recidiv. Ali šta sam mu sve kupila pri prethodnom lečenju? Rekao, ali vam rekao neko da kupite? Pa ne, ali. Ali da. E, ali podsjeti me to, koleginica koja radi na internoj mi je jednom prilikom rekla da imaju ponavljane slučajeve pacijenata koji su se nakon transplantacije jetre otišli da se napiju da proslave. I to mi je isto ta jedna priča. To je super, da. To je stvarno sjajno. Kao infarktaši koji puše krišom, izađu sa intenzivne negije posle infarktne. Ono, ispred batajnice, pulmologije, koliko hoćete, imali smo slučajeva da ljudi koji ne mogu onako guše se gore, skinuti sa neinvazivne ventilacije ili ne znam ti ja čega, i jedva prvu stvar koju su dočekali da odu da zapale cigaretu. Tako da da, razumem. Moram samo još za kraj, evo, da vas pitam, to je nešto što pitam svakog gosta, da li imate neku preporuku iz knjigu, film, seriju, nešto što se vama dopalo, a vezano je za ovu temu? To je nešto što pitamo svakoga za svaku temu koju obrađujemo. Evo, pomenuli smo Orvela nekoliko puta danas, jako mi je drago zbog toga jer mislim da se krećemo u tom smeru. Da li imate, eto, još neku, nešto za naše slušaoce što mislite da bi im bilo korisno, a vezano je za bolesti i zavisnosti? Pa sad stvarno, sad ste me zatekli iskreno. Da, izvinite. Ništa, kad pomislim o filmovima, meni uglavnom padaju na pamet filmovi koji, nažalost, tragično prikazuju ljude koji su zavisnici. Jest. Odmah mi je Trainspotting u glavi, moram da priznam. Da, Trainspotting, recimo, i tako. Knjige koje pripadaju žurnalistici ne, ali ove druge knjige koje su pisale moje pametne kolege, a pre svega profesor Jerotić, da. Ta knjiga o roditeljstvu, to bih svakom preporučila, to da, mislim iskreno. Što se tiče bolesti zavisnosti, a da su pisane pitko i zanimljivo, moram priznati da to nisam čitala. Možda sam, i to nam je podatak. Moram priznati da to nisam čitala. I moram priznati, da li mi je neko poklonio skoro neku takvu knjigu? Ne. Ne. Moram priznati da je tako belestrističko i nešto ne. Ja moram također da priznam da nisam čitao. Ja inače u jednom periodu života sam dosta čitao i dosta čitao na ovu tematiku, i moram priznati da nikada nisam našao knjigu o bolesti i zavisnosti, da je pitko napisana za šire narodne mase. I da je afirmativna. I da ne prikazuje neku, tako neku senzacionalističku stranu ove bolesti i zavisnosti. Moram priznati da to nisam pročitala, ali što ne znači da ne postoji, naravno. Da. Ovom prilikom bih samo još jednom da vam se zahvalim što ste došli danas u emisiju, što ste nam ulepšali emisiju vašim vrlo inspirativnim idejama i temama koje smo danas obradili. Nadam se, eto, da ćemo imati priliku da se ponovo družimo i da pričamo na neke druge teme. Vi ste jedan divan, vrlo obrazovan i inspirativan sagovornik, tako da je ovih ne znam koliko sati proteklo za čas i zaista je bilo divno. Lepa je ova nedelja. Hvala vam. Hvala vam još jednom. Ovo je bila još jedna epizoda. Danas smo obrađivali bolesti i zavisnosti. Još jednom ću vas zamoliti da se subscribe-ujete, ostavite nam komentare. Šta mislite o našoj današnjoj priči, o celoj epizodi? Ukoliko budemo imali priliku, to ćemo i da odgovorimo u nekoj od narednih epizoda. Tako da, eto, vidimo se još jednom. Ćao!